Pozdrav svima i dobrodošli u 100. emisiju Ja Mile podcasta. Ljudi moji, 100 emisija, hvala vam što ste uz nas, što pomožete da rastemo iz dana u dan. Ima nas 45.000 na ovom YouTube-u, možete vi to i bolje. Ovo je vreme da nagradite me za ovih 100 emisija, da malo to pojačate, subscribe-ovanje. Hvala Admiral Betu na podršci, što je uz podcast i što nam pomaže da ovo sve realizujemo. A ovako, imam čast i zadovoljstvo za 100. emisiju da ugostim gospodina, kako ćemo da najavimo, ovo sad mora onako, znaš, da to ćemo teatralno, brate, ili može? Može. Drugi pik drafta 2003. Iza Lebrona, a ispred Carmelo Anthony. Ono što kuka i danas, brate. Šta kuka, brate? Treći si, šta hoćeš, brate? Si lud. Šta kukaš, je? Treći si. Kako si mu usro karijeru, brate? Evo meni usro ga njemu, brate. Bude sam ja bio treći, možda bi još igrao je. On bi sad, brao jabuke. Možda bi on sad ovdje zalivo voćnjak. Tako da ne ćuti, brate. Sve dobro. A čekaj, on reče da te jurio tamo da igrate 1 na 1. Čuo sam, brate, da me jurio, ja ga nisam vidio, brate, nemam pojma. Mislim, da je hteo, vidio bi me, našao bi me, zna da sam bio. A to su njihove gangsterske priče, brate, znaš, tražio sam ga da mu pokažem, stavim, pokažeš, brate. A on ne zna da si ti sredinaca, brate. Čuo sam, brate, ubi ga, emocije ga ubiše, brate, mora se smiri pod hitom, znaš. Vidi, zajebano je to kad na te godine jak draft, a ti završiš karijeru, ni primiristo tituli nisi. Pa znam to, brate, to njih izda boli, znaš, sad ja iskreno ti kažem. Cenim, poštojem, to je ono čemu oni teže, kao što mi težimo ovdje, što kaže, kad igraš za reprezentaciju, kad igraš Euroligu, težeš da osvojiš, tako je to i njima tamo vrhunac karijere, osvajanje tog NBA prstena. Međutim, nekom se otvori, nekom se ne otvori, što kaže, košarka nije 1 na 1, košarka nije 3 na 3, košarka je 5 na 5. Iz tog razloga što kaže ti donekle praviš razliku, zavisnosti od tvojeg kvaliteta, ali što kaže možda imaš podršku i drugih, mora se potrefe što kaže mnogo nekih stvari da se dese pozitivnih u toku te sezone da bi ti na kraju imao šansu da se boriš za tu titulu. Meni se desilo prve sezone. Sad s ove tačke gledišta da kažem da mi je što kaže drago što sam osvojio titulu, a nije mi drago što nisam donekle dostigao ono što sam mogao da dostignem u tom košarkaškom smislu tamo, ne mogu sad da vagam te dve stvari. Kad vidim koliko neki pate, zatim prosto mi je drago što sam ga ja osvojio i koliko kukaju pate, brate, ja ga imam, ti ga nema, šta ti radi, brate. A u drugom smislu što kaže sigurno da sam mogao više, nisam, idemo dalje, šta sad, nećemo plakati, brate. Čekaj, ti beše taj prsten nešto, dao si na ukciju? Dao sam u humanitarne svrhe. Opa, kada je to bilo? Pa ne sjećam se, brate, kada je to bilo. Pa možda 2-3 godine nakon toga. 2-3 godine nakon osvajanja, znači da li je bila 6. 7. godina, tako nešto. Prsten i onaj zlatni, onaj pojas što smo dobili od Rašida, onaj bokserski, onaj kao. Rašida? I to je otišlo, to je otišlo u paketu. Top. A teo sam tebe da pitam, brate, što si, mislim, mi da ti dobro ide sve, što mene, brate, za ono. Pa vidi, od početka je bilo daj Darka. I onda je bilo, aj čekamo promociju knjige. Pa ne lako njima da me traže, brate, ali tebi sve krenulo kako treba, brate, razumiješ, sad zoveš mene, idu iskušenja, ide borba. Vidi, ovo je drugih 100, znaš. Prvih 100 je kvalitetno. Ne, rekao, misliš da se dižeš ruke, pa rekao, ostavljaš, pa ajde. Evo sad ugostim tebe i zagasim, ajde. Pa to, pošto ja gledam gdje dođe, to se gasi posle, razumeš, rekao. Gasi, svetlo, motaj kablove. Pa to, rekao, ja rekao. Jebi ga, dobro ide, rekao, što bi digao sad ruke od svega kad je ono. Usro si Detroit. Pa još se oporavljaju, brate. Još ne mu dođu sebe. Evo sad su vezali 30 poraza, koliko već. Pa šta da im radim, brate? Pa vidi, nije mi jasno, znaš, ja sam imao te neke određene kvalitete, očigledno imao sam i one druge. Znaš kako, talent je postoje, očigledno, znaš, ne bi oni mene izabrali kao drugog pika, brate, da sam neki teški indijanac, znaš, ali očigledno da je tu negde spojka bila neka, otkačila se nešto, je tu bio neka problematika, je postoja, da to nisu mogli da vide, brate, znaš, nevjerojatno. Ja kad sam bio tamo na onim
na onome treningu, onom njihovom proveri, brate, stilu, dvojica me drže, ne mogu nadišem. Oni se kao, bit će dobro kao naš težak let, ima nije to doručkovo. A ja, brate, dvojica me nose, ne mogu nadišem, brate, šutno 2 poludistance. Oni kao, brate, kao šta mu je? Kao, ne, kao, bit će to sve okej, kao Jetlag. malo. Jetlag. Da, kao, bit će to sve kao doći u sebi, kao ima nekih naš virus, nekih, ono. To su mogli da vide neozbiljnost, brate, razumeš? Pričat ćemo posle o tome, doći će taj Dobro, ne mi period to. Nemoj sad da mi trčiš, brate, ovdje, da mi brate. otkrivaš Pa neke šta je, detalje. pa šta je? Dogovorili smo se, nećemo ništa iz knjige da otkrivamo. A da, ja i Čuvaj knjigu, to da, kad bude knjiga Tako da ja znam šta doći sam ćemo... pričao u knjizi, brate, stilu, to je davno bilo. Ne Nema veze, veze, doći ćemo opet da ispromovišemo knjigu kad dođe vreme, jebi ga, za 5 godina, kad god bude bilo, nema veze. Čekao sad sam ću godinu reći dana, sačekat ćemo još koliko treba. Ako tebi sve da kažem i knjigu neću ni izdavati, šta? A šta sad, brate, zezno si me gotovo, brate, šta sad? A, majko mila, bit će ovo zanimljiva ova stota. Ajde ovako, reci meni kako ide biznis, brate. Brate moj napađe. Pa šta da ti kažem? Bog me pogledao po ko zna koji put, ušao sam u taj biznis, brate, misleći da ja, kao i pre, sve moguće, mogu sve, brate. Sad ću ja iz košarke da uletim u intenzivnu proizvodnju jabuke i da se bavim ekonomijom i proizvodnjom i prodajom i sve ću ja to da ukomponujem i da sve uspešno radim. Međutim, naravno, to se nije desilo, borba je bila ozbiljna, iskušenja na pretek. Hvala Bogu na svim iskušenjima, zato što ja mislim donekle, što kaže, ja tako gledam. Mislim da je Bog kao nameru imao da od mene napravi boljeg čovjeka. U nekom smislu, mislim da je donekle uspeo, što kaže, ima još tu puno posla. Ali mislim da me taj voćnjak i tih 10 godina provedenih tamo donekle malo umirilo i dovelo u red. Tako da u svakom slučaju zahvalan sam Bogu na tom projektu koji me zadesio, ali i na kraju opet, kao što uvijek to biva, Bog me spasao u tom smislu da sam se rešio tog posla na neki način. Mislim, ružno je reći rešio, ali gdje sam taj biznis, tako reći, prodao, tako da, eto, ostao sam i dalje indirektno, što se kaže, ili direktno, kako god, u tom poslu, ali nisam više vlasnik, sad sam više, ajde kažem, neki DRMR zaposleni. Carski. Dobro, a većina ljudi kad krene u biznis mašta da to do nekog momenta podiže i onda ga zavali. A ja sam imao maštu, brate, da samo ne propadnem, kao i mnogi, da ne bude dole patos žestoki. Ja sam maštao da samo opstanem i hvala Bogu opstao sam, pošto ok, neki maštovi kako će da šire biznis, kako će da proširuju. Ja sam bio u tim nekim varijantama, pa se dođem sebi pa kažem, dečku, čemu ti pričaš, si lud. Čekaj, odakle odluka? Ko te nagovorio na to? Kako si došao do... To je Božja volja sve. Ja sam očigledno mislio doći ću iz Amerike, uzeo sam i lovu, idem vamo, laganica, voćnjak, rastu jabuke, beru se same, prodajemo kaplje lova do krova i to sve, međutim, Bog je očigledno imao drugačije, kažem, namere i sigurno sve što se desilo se s razlogom, prošao sam, kažem, mnogo iskušenja od toga da mi se srušio deo voćnjaka bio, gde sam prolazio kroz te neke mrazove, gradove i sve ostale stvari. Otprilike sve što može zadesiti jednog čovjeka u poljoprivredi, mislim da je mene zadesilo. Ne znam, možda ima još nešto, ali većina me zadesilo, tako da onda iz godine u godinu sam ja shvatao zapravo što sam ja ušao, ali je bilo kasno već. Nema nazad. A čekaj, bilo je kasno sad mi recimo, već. bez iskustva ulaziš u nešto, to je bre... Pa to je tako... Ljudi to izučavaju, školuju se za to. Ja to tako očigledno, da. To je to ludilo koje mene obuzme tako. Ja kad nešto krenem, ja to krenem pun gaz, brate, i onda, razumeš, kad dođe do ledine, kad puknem glavom, brate, onda Bože pomozi. Znaš, tako da... Znam, sad kad vratim film, ja ne mogu da verujem u što sam ja ušao, razumeš, koji sam ja ludak. Razumeš, kad sad vratim film, da sam ja ušao, niti sam proizvođač, niti ću ikada biti u potpunosti. Ekonomija je stil lud, ja s ekonomijom, brate, veze s vezom nemam. A kao ja nešto projektujem, ja proširenja, kao bit će vamo, gde će biti, nema ničeg. I onda treća stvar je trgovina, brate. Ja trgujem s ljudima koji su od 10. godine na pijaci. Mislim, svaki put me radi, ne znam samo za koliko me radi, ali bitno sam ja zadovoljan na kraju, znaš. Ja dođem kući sav zadovoljan, ovo me, brate, ošurio, ubio me. Čekaj, to je ona priča kad si se hvalio da si prodao, jel? Pa šta ti je?
On nudi ovo, ja kažem, ne može, brate, to, on kaže, može, brate, nije sporno. Već po ušima, razumeš? Ja kao, brate, kako sam ga dobio, on je trgovina stilu, pa ja to posjedujem. Ja. Tako da to, naš, ti se tešiš kako znaš, kako umeš, međutim, kaki, nema tebe ništa. Znači, ima nekog savjetnika tu, ko te malo vodio to? Ili... brate, imao sam i neke savjetnike, međutim, i to se ispostavilo kao možda i ne najpametniji, ali dobro, bili smo tu zajedno u toj nekoj priči, gurali smo to. Pa savjetovao sam se, zvao sam, pitao sam. Ima ljudi koji hoće da podele, ima ljudi koji neće da podele, što razumem u svakom smislu. Ali bilo je borbi, kažem, i kažem, na kraju pozitivna jedna priča koja nije se naziralo da će baš da bude najpozitivnija, ali eto, slava Bogu, kažem, po koji put me već pogledao i spasao me, što se kaže, zato što, mislim, u poziciji u kojoj sam ja bio, da sad ne bude kao da sam ja ne znam šta bio, mislim, pozicija u kojoj sam ja nalazio nije strašno bila, ali je nagoveštavala da može da preraste u strašno, zato što s obzirom na dešavanja na tržištu, na otkup jabuke, na cenu jabuke, na poskupljenje repromaterijala, znači sve odlazi gore, sav repromaterijal poskupljuje, a moj krajnji proizvod je sve jeftiniji i kvalitet samog proizvoda je, znači sve teže proizvesti taj kvalitet shodno vremenskim uslovima koji se menjaju, koji su ovakvi danas, ovakvi sutra, tako da mnogo iskušenja i kažem, eto, hvala Bogu na svemu i što mi je najdrago više od svega što sam faktički ostao deo tog projekta i to mi je onako baš drago zato što, eto, ja sam stvarno imao neku viziju, imao sam viziju neku i, ajde kažem da li je to vizija, ali više želja neka da taj voćnjak stvarno bude to što sam ja negde i zamišljao. Nisam imao tu snagu i tu moć da mogu da to gura, međutim, evo sada novi vlasnik ima i hoće i voli, tako da bit će mi drago da ako da Bog kroz par godina stvarno taj voćnjak bude jedan od najboljih voćnjaka u Evropi. I bit će mi čast i bit će mi drago da budem deo toga. Nebitno u kom segmentu i što kaže šta je ono što ja trebam da radim, nebitno je šta, u svakom slučaju bit će mi milo da budem deo toga. Sve ide ka tome da će i da bude. Pazi, evo sad, imao se ja nešto sam isto raspitivao se oko tog voća vamo tamo, ali na kraju sam odustao, nisam se baš upetljao to. Da, Mile, uvijek si bio mudar. Iako sam Bosanac, neka znam i nešto pametno da... Znaš, vrate, znači, vidi, povlačim reč. Ali rekoše mi da tad ti neki ljudi, da ti tvoji savjetnici koje već da baš lepo su živjeli dok su bili u Steveru. Ne mogu da grešim dušu, brate. U tom smislu ne mogu da grešim dušu, zato što nemam podatke. Generalno, većina su ostali sad u firmi i nakon prodaje, tako da, ne znam, većina njih pokazala stvarno požrtvovanost i želju. Sigurno ne koliko sam ja to želeo, ipak ja sam bio vlasnik, oni su bili radnici, ali sigurno je postojala velika želja njihova da to bude ono što će sad, hvala Bogu, i da bude. Sad, da ulazim sad u detalje, nemam podatke, nemam sad, što kaže, nešto što sam vidio, što sam svojim očima vidio, ne mogu, znači, kruže priče razne, veliki je to biznis, fabrika na otvorenom, povezan si sa mnogo stvari, od hemije, goriva, a ne znam, mislim, mnogo stvari u ovom poslu, što kaže, vezano za ovaj posao, tako da pretpostavljam da, kako da kažem, u današnje vreme da ljudi možda su i teško odole, pretpostavljam, tako nekim situacijama i nekim stvarima koje im se pruže, otvore u tom datom momentu, moguće, ne znam, ne može to ko kaže da zna da kod njega se ne krade ili da on zna da se kod njega, ne znam, to su budalaštine, pogotovo ti veliki poslovi, tu ima svašta. Tako da, nek se kraducka, samo da se ne krade. Lepo je gospodin objasnio to da mi dana. Možeš pomalo, nemoj da preterujete. Ništa, ne preterujete. Jesi koliko puta zažalio zapravo zbog odluke što si ušao u to? Nisam zažalio nijednom, brate, zato što kad sam došao sebi, sad hvalim malo sebe, znaš, kad sam došao sebi, kad sam spoznao
koliki sam ludak zapravo bio, razumiješ koliko sam stvari pogrešno tumačio i sve, onda sam donekle počeo da shvatam sve što mi se dešava, sam počeo da shvatam zapravo onako kako jeste. Tako sam shvatio ovaj poduhvat ili ovaj podvig, kako da ga nazovem, shvatio sam ga tako kao neko otrežnjenje moje. Tako sam ga i prihvatio, tako sam se i ponašao. Bilo je mnogo teških momenata i trenutaka, bilo je baš bolnih dana, ali nisam se predavao ni jednom momentu, znaš, kao ono moje što sam tamo nekad su mi rekao, ne može da se predaš, ne može da ostaviš, kad sam ostavio sve. Tako da vamo nisam se predao, nisam digao ruke, nek sam tukao do zadnjeg momenta i bukvalno smo morao. Nijednom momentu nisam ni očekivao da ću da ga prodam, zato što jednostavno, mislim, što bi sad neko došao baš kod mene. Toliko se voćnjaka prodaje, toliko ima voćnjaka i boljih od mene i kvalitetnijih i uigranijih, ono što kaže u smislu poslovanja i svega, i izvoza i svega. Nisam očekivao da ću ja biti taj gde će čovjek dođe što kaže da mu se svidi to nešto što sam ja do sad, mi, smo stvorili, napravili. Međutim, tako se desilo. Tako da nijednom momentu ja nisam ništa radio pretpostavljajući ili znajući da će da se desi neka prodaja. Radio sam kao da se nikad neće prodati. Takav sam imao pristup i tako smo i radili. Tako da nijednom momentu ja nisam daj krp i radi vamo tamo, desi se prodaja. Ne. Znači, do zadnjeg momenta, do zadnjeg dana smo mi to radili, ja sam tako to i gledao. Iako je ruka pružena, bilo sve dogovoreno, ali opet ima taj proces od pružene ruke pa do same realizacije traje to neko vreme. Znači, sad, da li će biti, da li neće biti, to samo Bog zna. Tako da to se desilo i kažem, zahvalan Bogu. Bravo. Sad kad znaš sve muke kroz koje si prošao, jel bi krenuo ponovo u takav projekat? Pa ne bi u poljoprivredu više ulazio nikad u životu. Nikad u poljoprivredu više ne bi ulazio. Znaš kako poljoprivreda ti zahteva neko stanje uma da si ti smiren, da si miran. To traži par generacija u poljoprivredi. Generalno. Kad pričamo o poljoprivredi. Mi sad, znaš, šta je poljoprivreda? Ovo što sada se ukrupnjavaju, ovi što sada imaju po 50.000 hektara, to nije poljoprivreda, to je industrija. To je, mislim, ne znam kako da nazovem, otimanje industrija, razumeš. Poljoprivreda kao poljoprivreda je za mene, eto ti mali proizvođači koji proizvode, sad šta je malo, šta je veliko, to je sad diskutabilno, ali poljoprivreda kao poljoprivreda traži par generacija gde ti razumeš šta je poljoprivreda. Gde ti podlačiš crtu nakon 10 godina, gde ti si spreman i očekuješ mnoga stradanja. Ja nisam spreman na to, znaš. Nisam bio spreman na stradanja. Ja sam donekle onako volim da je sve zategnuto. Ne možeš ti na 100 hektara da bude sve zategnuto, sve pokošeno, sve sređeno. Ja vidim jednu nepokošenu travku, ja idem i jurim ljude po voćnjaku, pravim haos. Znaš, oni kažu, čovječe, ajde što ti vrištiš na nas, nego i ti ćeš izludeti, čovječe, baš. I ne može, ovo je industrija, ovo je ogromna površina gde ne može sve da bude kako treba. Imamo neke prioritete. Ja to nikad nisam razumeo. Zato su oni mene rekli, nije sporno što se mi u nekim momentima ne razumemo i svađamo, nego je sporno to što ti odlepiš. Odlepit ćeš skroz, zato što očigledno ne razumeš poljoprivredu. Poljoprivreda nije to kako i ti vidiš. I zato je dobro što sam izašao iz toga, pošto, znaš, ja sam jednostavno, pored svih tih velikih iskušenja i borbi, ja sam ludao i na te gluposti neke. Što nije ovo, što nije ovako, ne možeš stići. Ne možeš stići, jednostavno ne moguće. Jasno, velika površina. Ali onda sam bio, što kaže, i na mreži, sklapao sam i mrežu i noćima smo ne spavali, što se kaže, puštali te protimrazne sisteme. Prošao sam sve te faze sa njima i onda sam se posle tih par godina uverio zapravo koliko je to posla. Koliko je to posla i da to nije baš samo... Pa dobro, posle svega toga naučio si bar. Sve sam prošao od traktora, viljuškara, padao sa platformi gore, padao sa onih boks paleta punih jabuki, ali hvala Bogu padao u druge boks palete s jabukama. Tako da bilo je svašta, ono da ti ne pričam. 5 hektara mi se srušilo iza mene sneg nam napadao neki u maju. Iza mene, ja komentarišem, iza mene samo 5 hektara se srušio ovako. Ljudi se vataju za srce, ja ih smirujem, zato što znam da ovi pojedini imaju neke srčane tegove. Znaš, ne vredi, gotovo je, šta sad desilo se, nema šta. Da mi je bilo drago, kako će biti drago, brate. Ti si bio na placu kad se to desilo? Da, onaj sneg neki što je pao 2017, tako nešto, onaj sneg što je pao negde u maju ili kraj aprila.
mi smo zatvarali te mreže i pao je sneg preko toga, stvorio opterećenje i popucali stube i 5 hektara se srušilo, tako da kad vratim film, brate, šta smo sve prošli, sad sam prošao za tih 10 godina, to je ono film da se napravi, ali opet kažem, ono što je najbitnije na kraju pozitivna priča, ishod je pozitivan na kraju, to je najbitnije. A sad šta je bilo među vremenu, znaš, koliko je uticalo na mene, pa ko te pita, vidimo dalje. To je to, možeš biti uporan. To je, tako je, cepanje od prve do poslednje sekunde. Utakmica traje 40, a ovaj kako se zove, voćnjak 10 godina. Malo potrajalo duže, malo bilo produžetaka. Umorili se igrači, nije mogli nikada napravi razliku. Strašno. Ali dobro, čuti, ajde, dobro se završila. Ajmo malo na ovu našu zajedničku ljubav, košarku. Euroligu, videli smo te sad skoro, bio si, uslikali su te tamo. Da. Koliko pratiš? Slabo pratim, pogledam ponekad Zvezdu, ispratim kad igra i tako ponekad pogledam, pošto djeca vole da gledaju, pa pogledam sa njima, slabo generalno pratim onako. Ako ćeš da me pitaš onako, baš nemoj. Nećemo, preskačemo. Nemoj ništa, baš da me pitaš onako da... Znaš, brate, ko igra makar u Zvezdi? Znam, brate, znam. Ne, pratim, što tiče Zvezde, pratim. Pa ja sam u skupštini, brate. Pa moram da znam, brate, razumiješ. Ajde, reci ti nama, brate, kako će, je bilo neko zasedanje, brate, šta očekujemo od Zvezde, ili ima neki napredak, projekat narednih 5-10 godina? Pa ne, dobro ne pričam, pa ne priča se o tim stvarima, pričamo o trenutnoj situaciji koja jeste i što kaže, bavimo se i lepim i ružnim stvarima, tako da nema tu šta, bili smo u skupštini baš onda kada je bila kriza i nema što, prošlo je sve manje više, okej. Imao je svako nešto da pita, na svako to pitanje su dobijeni odgovori i otišli smo složni na kraju, što je najbitnije, iako je bila kriza rezultata i svega, nakon toga je došao i taj oporavak i pobjeda protiv Partizana i ne znam koga smo još posle toga dobili u Euroligi, tako da došao je taj oporavak, pa nema šta, mislim, nemaš tu generalno, kad pogledam, mislim, Dozet kao Dozet, znam ga još iz igračkih dana, znam da je posvećen, znam da je pošten momak i on to voli. I ne može da se zamera ljudima na greškama kad su dobre namere, svi grešimo, pa nema ko ne greši. Tako da sigurno sve što je dovedeno je iz najbolje moguće namere, iz želje da Zvezda bude bolja. Nije se desilo, pa šta, brate. Pa i ovi su mene doveli kao drugog pika, pa još se poravljaju, pa šta, ljudi neko kao i brate, razumeš. Tako da, nema šta. Meni je drago, ja kažem, nisam toliko napaćen u smislu da Zvezdaš jesam, a nisam toliko napaćen, drago mi da imamo 2 kluba u Euroligi, ja bih tako da je ostane, iskreno ti kažem, zato što bez Zvezde dobre, nema dobro Partizana i suprotno, tako da to je, ja bih voleo da ostane to tako. Sad čuo sam priča nekih raznih, ne verujem u priče, rekla kazala, ali ne znam, mislim, ja ne verujem, znaš. Kad mi neko kaže nešto, ja ne verujem dok ne čujem svojim ušima, ali čujem da ima svakih nekih priča u smislu neverovatno je da bi mogao Srbin da lobira protiv srpskog tima, razumeš, za ostanak u Euroligi i tako neke stvari koje sam načuo. Sve ne verujem u te stvari, zato što se priča sad o dolasku ovoga Dubaja i svega nečega. Ok, nek dođu, razumeš, ali ja bih voleo u svakom slučaju koliko i Zvezda, toliko i Partizan dostanu učesnici Eurolige, bez obzira ko će da ostavi ABA. Tako da nadamo se da će tako i da ostane, nadamo se da će to tako i da bude. Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će biti, s obzirom da imam informaciju, Euroliga ide, već traže sponzore za 25. 26. Krenuli su sa tom kampanjom, a u toj promociji Beograda nema. Tako, to je malo isto poražavajuće. Ima sigurno u tim nekim pričama istine, tako da vidjet ćemo šta će biti ishod, ali opet kažem, nadam se što kaže, ima naših ljudi koji su, hvala Bogu, uticajni u FIBI i nadam se da neće praviti razliku. FIBA nema veze sa Euroligom? Ozbiljno. Pa, na primjer, crveni deliše, zlatni deliše su iz iste su familije. Ali imamo u Euroligi, tako da sad će to Bodiroga pa dobro, u Euroligi, oprosti, u Euroligi isto, imamo utjecaj, tako da nadam se da oni neće praviti razliku između Zvezde i Partizana, da će jednostavno bez obzira
čiji su pristalice da će jednostavno raditi u interesu oba tima. Zato što mislim da oba tima zaslužuju da su tu. Realno. Ja sad razmišljam, zanimljivo kako mi to gledamo. Znaš, mi kao oba tima zaslužuju, a kad pitaš tamo nekog Francuza ili šta, kako? Gde ovi divljaci dođu tamo, skaču? Pa dobro. Goli. Pa dobro, ali što kaže, svi oni vole da komentarišu, da pričaju nakon tih utakmica, tih atmosfera, vole da prenose atmosferu, da kažu kako je bilo sjajno, kako je bilo tako. Čekaj, aj sad kad smo kod toga. Kad završiš ti da si u toj situaciji, dođe novinar i pitate kako je atmosfera, šta ćeš ti da kažeš, brate? Ne valje ovo ništa, ovo je sranje. Naravno da će mora da nahvali, brate. Znaš i sami, i u Americi kako je bilo. Kad te pita, ti moraš sve kažeš pozitivno. Pa ne moraš, brate. Dobro, ti nisi taj tip da... Što moraš, uzeo sam te za pogrešan si primjer, brate. Pa ne moraš, brate. što moraš, kažeš kako jeste, brate, ali mislim, koga ne radi ta atmosfera, ne da igra, znači ti igraš protiv Zvezde i Partizana. Treba te radi ta atmosfera, brate. Treba te radi. Ako ti ne radi, brate, idi onda, brate, u biblioteku. Razumeš? Ti znaš, ti si igrao, brate, treba te radi, brate, to. Ja se slažem s tobom, ali kad radi, već brate, pričamo non stop, uvijek je po svake utakmice, kakva je bila atmosfera? Naravno da će reći da je bilo odlično, neće niko reći sranje, ovo ne valja ništa, brate. To je, zato mi se sere od tih pitanja dobro, novinara, kakva je bila atmosfera. Brate. To kad Partizan izgubi, onda se priča o atmosferi. To kad se izgubi, kakav je to dobro, kakav je igra, dobar momak. Kakav, dobar momak, pravi, nema šta, nije se snašao, dobar momak. Nemoj, uzeli su mu za zlo, ali opet ne mogu ni to da razumijem. Čovjek je Amerikanac, brate, pitao je, odgovorio je lepo, bila je dobra atmosfera i... Ko, brate? Ko? Ko odgovara? Sad mene testiraš, brate, ovdje. Ne hoću, pa ko, pričaš nekome lično koje... Pa iz Partizana, dečko, kad su ga pitali, kad su se grobari naljutili na njega. Kad je izgubio od Zvezde u areni. Kaminskog? Ne bre, ali po Dožije, kako? Aha, nisam, brate, nisam u toku ne pratim, ja nemate društvene mreže, ja ne slušam. Izgubili su i ovi su pitali kakva je atmosfera, bile Dobro. Crvena zvezda bila domaćin, kao bilo dobra atmosfera i ovi ga nagasa. Kako možeš to da kažeš? Da, ne smiješ da kažeš, ne smiješ da se zda. Pa dobro, to je malo ta bolest naša, ali dobro, ne veze. Ja sam mislio da aludiraš na to, ali da... Ne, nisam, iskreno ti kažem, nisam ni čuo za tu izjavu, nemam pojma. Ali dobro, šta čovjek iskren. Reci mi ovo, jel ti žao što nisi igrao Euroligu? Jel ima ne igra? Nije, brate, ma kak? Nije. Iako mi generalno Euroliga, brate, sjajna košarka, čak po meni, ne znam, mislim, ajde dobro, sad glupo je govoriti, imaš tamo te dominantne igrače, meni lepša nego je NBA. Po meni. Mislim, aj ko sam ja sad, ja komentarišem, brate, bio tamo na izletu par godina. Ali... Generalno, meni je Euroliga, brate, bolja košarka nego NBA. Ona NBA je postao cirkus teški. Mislim, cenim, poštujem sve. Ja sam rekao par puta, pričali smo o tu temu tih vanzemaljaca koji, ne znam, prave neke statistike ludačke, ali ispostavilo se na tim svetskim prvenstvima evropskim da nije to baš tako, znaš. Nije to baš tako, znaš, dešavalo se što kaže da neki Argentinci tamo iz nekog sela iz Argentine, brate, spusti se u stane, možda mi daš koš, burazeru, pa nisi ti, brate, s Marsa, burazeru, ti si isto koji ja. Tako da malo taj NBA naš, na prvom koraku, kad ga dobiješ, bato, ne padamo na pamet da te juri. Daću ja tebi dole i to je to, onda smo kvita smo, brat, znaš. Tako da generalno naš, ajde, kažem opet ko sam ja da komentarišem, ali vidim i da ove te kao neke bivše zvezde tog NBA isto komentarišu da je totalno pao kvalitet, što kaže, sve više para, sve manje, sve lošiji kvalitet. Pa dobro, idu oni tamo na atraktivnost. Pa atraktivnost, da, ne smiješ da pogledaš nikoga, da ti kad vratiš film nazad kad je Jordan i ovi kad su igrali najjači igrači sveta u tom momentu, što kaže, da su živu glavu iz utakmice iznosili. I to nije bilo, da, niko nije bio ni izbacivan s utakmice. Da li je bilo namerni faul, to je pitanje. Bilo ono kao nemoj više, kao brate, ni slučajno, nemoj da ga više ovako udaraš. To su ubijali. Sad ti imaš, znaš, ti zvezde, te tako reći, oni su zaštićeni, ti nje ne smiješ da pogledaš. Tako da ja mislim i zbog toga gubi na kvalitetu, zato što jednostavno naš više se šeta, nešto se trči, što se kaže, i ko se ne razume u košarku vidi da jednostavno ta odbrana nije neki intenzitet, znači ti ne moraš tu puno nešto se kaže, ti ako si ga dobio na prvom koraku, znači ako ima neko dole na pomoć, ako nema, ne veze. Zovi pomoć pa ćemo tražiti rotaciju. Pa to ti, da. Tako da generalno to je tako, ali mislim, dobro, to je jedan veliki cirkus, i tu je samo lova, osnova i tu se oko toga sve vrti, bitno da se prodaje, da se gleda, da se
To je to. I da se priča naravno o tim određenim igračima kako imaju te statistike neke ludačke, znaš. Ti sad kad vidiš Evo ga i tvoj ortak došao do 40.000 neki dan. Poena, Lebron. A moj Lebronik? Da. Živ bio, brate. 40.000. Ne veze što su 18. tamo ispadaju iz konferencije, ali bitno je da je pregazio 40.000. Pa znaš kako oni, brate, oni imaju uvek te neke statističke, te neke, prate tu neku statistiku i uvek ima nešto što je uradio što nikad niko nije uradio pre toga. Ima 17 poena, 9 skokova, 8 asistencija, 5 izgubljenih i 4 rampe, ali šutirao, niko nije šutirao 5 od 5 i 4 od 5 i vam, razumeš, nađu uvek neku statističku neku, razumeš, kao ovo nikad niko nije uradio, pa uvek ima nešto što nikad niko nije uradio, znaš, uvek nađu ovaj je uradio to i niko pre njega nije to uradio. Sreća, nisam bio nešto mnogo dobar, brate, da izvlače moj. Pa, brate. Znaš ti koliko tamo ima stvari koje nikad niko nije uradio kao ja. Što nisi još malo ostao, čovječe? Što nisi još malo? Kad sam ja mogao, brate, mogo si ti. Znaš ono taksi priča, ja malo ovo, noćni život, povreda i jebik. Mogu si ti, brate, osnaš, ja sam isto na varalica radio, sve full. A dobro, imao sam loš štap, brate. Ti si pitao brata, ti kaže. Mogu se, da si htio da pomogneš, ti bi pomogao. Pa sad brate. Posle 20 godina mi pričaš. Pa šta, treba držim tribine kako se varo NBA, pa nema što, brate. Pa, mogu si u paket negde, ajde, povuci ti ovog nesrećnika ovdje sa mnom, da mi pravi društvo. Čekaj, bilo je sad Zvezda Partizan, pričalo se nešto, dolazak u Zvezdu, vamo tamo, ti si to presekao, da nećeš. Ja sam bio u svađi s košarkom, ozbiljno je, razumeš. Kako ti nije povuklo malo srce to, zvezdaš si to? Pa jeste me povuklo, ali nije to, brate, ja sam bio u totalnom haosu sam sa sobom, tako da to je stadijum moje karijere gde ja nisam, ja sam na terenu izgleda, brate, ko da ne pripadam to, brate, razumeš, pogubljen, ne znam na koji koš napada. Ja sam totalno, s tim svojim pristupom i, znaš, kad ti varaš, ne možeš ti Boga da prevariš, brate. Kad ti ceo život varaš, razumeš, to dođe na naplatu, prvo ili kasnije, znaš. Meni je došlo na napadu, sam bio pogubljen na terenu, brate, znaš. Ne znam koliko je udaljen koš, brate, od mene, znaš, ne znam kojim je činom da ispalim, brate, razumeš. Totalno sam bio onako, rekao, šta je ovo, brate? To je ono sve, to dođe na napad, sve ti glumiš magu, pa razumeš, varaš vamo, tamo, po ušima. Tako da, kad je došla ta priča oko Zvezde, to je bilo već kasno. A ja nisam bio spreman da dođem u klubu koji volim u takvom stanju. I košarkaškom, i mentalnom, i fizičkom, i svakom mogućem. Da se ja možda mogu da se vratim uz pomoć, što se kaže, te atmosfere i toga svega što bi to donelo. Ne znam, ne mogu sad da kažem, ali nisam bio spreman da rizikujem, ne zbog sebe, nego nisam teo da kvarim, ne znam kako da tu ljubav prema Zvezdi, da kvarim taj odnos sa ljudima iz Zvezde tamo zbog toga što sam ja neozbiljan bio mnogo godina pre toga i sad jedan kao sad dolazi Darko, nije to više ni taj Darko, nije više to tako promenio se, brate. Sad će da zablisti. Kamena s ramena brale i to je to, razumeš. Kako bi se preporodio, vratio bi se tamo, iskido bi i Mela i Lebrona i na 1-1 i 3-3, sve, nego jebi. Znaš, ja znam to ludilo, pitanje kako bi to ludilo na mene i odreagovalo, razumeš. Zato što meni ne treba puno, znaš, ja sam sam od sebe bežim, to je ta varijanta, znaš, i onda pitanje kako bi to ludilo i mene, znaš, ja znam kako me radi kad sam na tribini, kako bi na terenu, kako bi bilo opet bi bilo zaletim na tribine, skinem dres i ko zna šta bi to bilo. Da, može bi otišlo i u drugu, možda bi bio neki runner test evropski, da počneš da vijaš po tribinama ljude. Da, zato što ja znam kako me radi kad sam na tribine, zamisli da igram, brate, dam koš, ne znam, koš faul, nabudem ovoga, uletim u tribine i idemo, razumeš, otko znaš, brate, to je taj moment, razumeš, adrenalina i plus, brate, kad te nosi tako da bolje ovako, znaš. Bezbednije za sve. Pa bolje ovako, brate, polako, povuko se. Dobro, sad si u Skupštini, to je jedan bitan detalj. Da. Tako je, tu si... Mene se pita, brate. Ti se pitaš, tamo dižeš klas, ruku. To je to. Kako gledaš na ove... Aj sad smo pričali o brojkama i to. Dončića i Jokića. Pa šta ja, brate, da gledam? Došla 2 belca i omlatiša ih sve. Pa šta ja da gledam, brate, šta ja imam tu da pričam? Nemam pravo da se obraćam, brate. Mislim, nema šta, ljudi čine čuda. Čine čuda u svakom smislu, znači, bez obzira na sve okolnosti što pričamo, kako je liga ovakva, onako, brate,
momci igraju strašnu košarku. Očigledno su se adaptirali, prija im taj način igre, taj otvoren teren. Obojici, mislim za Nikolu šta da pričamo, to već traje dugo i nadam se ako da Bog da će također i za Dončića, da će isto ta pozitivna priča da traje još dugo, mnogo godina, što se kaže, i da će ostaviti taj trag koji će biti neizbrisivo u NBA. Pa da onda pričaju prestigli ovog, onog. Pa bit će tu sigurno nešto. Dobro, i Jokara to već uvek radi. Da, Jokara svaki dan neki Luka polako. Neki sruši neki rekord, brate. Zagreva svaki se, da. Da. Niko nikad, a onda Niko nikad, ali samo... Ovo me zanima sad, koliko misliš i da li se slažeš sa mnom da su Nemanja i Strahinja naučili na tvojim greškama, pa su malo korigovali Nikolu tamo sad? Pa pretpostavljam da jesu, da. Mislim, Nemanja je bio popularni, brat Šuma je bio s tobom tamo i iz prve ruke, što bi se reklo. Moguće da jesu, ako im je šta to značilo, meni drago. Ali što kaže, mi smo bili svi zajedno, dosta onako povezani i bliski. Što kaže, on je otišao samo tamo u Ameriku i sigurno da je vidio da to tako ne može da funkcioniše, što kaže, ja sam brinuo koliko su kalorije uneli svaki dan, što kaže, da smo bili zajedno. Takav sam bio, što kaže, voleo sam, što kaže, kad smo tu zajedno, da to tako bude. Međutim, naš taj sport profesionalni zahteva nešto više, zahteva tu, neće kažem da budeš samoživ, ali jednostavno moraš ti nekim momentima da gledaš sebe i da brineš o sebi, što kaže, da sebi nađeš onu neku zonu komfora koja ti odgovara i da se spremaš, tako reći, za te utakmice, sve to ne možeš ti sad da brineš o svim nekim stvarima sa strane koji su možda uobičajeni, normalni za ljude, što kažu neka svakodnevnica, ali ne možeš ti taj sport, pogotovo taj sport, taj nivo sporta, NBA i Euroliga, naravno, i svi ti vrhunski sportovi zahtevaju da budeš malo samoživ, malo se posvetiš sebi u tim nekim datim momentima, da bi mogao vamo da daš svoj neki maksimum i da si na tom nekom svom vrhuncu. Tako da pretpostavljam da su oni vidjeli da ta priča da oko njega bude mnoštvo ljudi, da on brine o svakome i da, to jednostavno tako dolazi samo po sebi. Oni to sigurno nisu dozvolili, izolovali su ga od toga i pretpostavljam da je to sigurno u nekom segmentu pomoglo, ali opet, ne možeš ti tu da sporiš, čovjek ima toliki talent da ne znam koliko bi sad i te neke stvari mogle da ga ometaju u tom njegovom napretku. Posvećen je, voli, tako da ima pokriće sa ogromnim talentom, tako da ne verujem da bi to nešto uticalo loše na njega, ali opet sigurno mu je u nekom segmentu pomoglo. Ne, i još što kažeš da su samo odbili verovatno veliki broj ljudi da ga ne gnjavi ova familija i ovo, kad krenu da se javljaju. Pa sve to utiče. Ja znam, mene generalno dobro, ja nikad nisam bio nešto pretjerano ozbiljan, ali i mene, remetite kad te zove treba, oni su to preuzeli sve na sebi i njega su, tako reći, rasteretili u tom smislu. Sigurno da je to dobro. Jokić Brothers, da. Vidi, popularno. Prete po tribinama još. Da, sad se smirili. Pokazali su koliko mogu i sad su Daj Bože, da. Dok ne dođe opet neka situacija. A neće. A dobro. Posložili su sad sve kako treba. Sad je sve potamano. Hvala Bogu. Ajmo na odrastanje. Ajmo. Vraćamo se u Ledince. Idemo. Ajmo u Ledince da vidimo kako je to izgledalo. Pa kako što bi se rekao, čega se sećaš i bi veselih 90-ih? Sećam se svega. Mislim, donekle. Pa šta će, bila beda sirotinja, brate, borba bila. Veternik postanari, futog postanari. I onda smo se skućili gore, donekle se skućili gore u Ledincima. To je plac od pokojnog majčin pokojni ujak. To je taj plac koji smo donekle dobili, međutim, ja to kad kažem dobili, majka uvek kaže, nismo mi to sine dobili, mi smo to, tako reći, odradili. Što kaže, išli smo, ja sećam, ja u nadnicu sam išao, što kaže, kuruse skidao, ručno. Brali smo, što kaže, ovim lokalnim srencima, gore smo, oni su ljudi u vinogradima, pa smo išli, brali smo te vinograde i to, sve smo mi to radili. I sad ujak bio, on je bio duša čovjeka dok malo ne cugne, znaš. Tako da on je bio duša ovako čovjeka, dosta nam je pomagao kad je bilo teško, to se ja sećam, kad sam bio mlad, ali je bio onako kad popio, bio je baš
bio je baš onako, bilo je situacija raznih, bežalo se po ulici, svašta je bilo, znaš. Ja sam, ono što kaže, prvo polugodište, prvog razreda odličan, drugo polugodište dobar. Što ćeš čutiš, brate, ne smeš da kažeš ništa. Ovo kad uđe, kad grune na vrata, šta radiš, majku, ti dolazi van da pomogneš, znaš, šta ću, ja ćutim, znaš. Uvijek sam gledao da napravim taj balans, da ne daj Bože ne dođe do sukoba, neko naš klinac i razmišljaš da ne dođe do nekog sukoba. Tako da trpiš vamo i malo i batine za dobar, ali bitno da je mir u kući, znaš. Tako da to je čovjek koji nam je pomogao u neku ruku, ali onako dosta smo sa njim prošli mukotrpnih tih situacija. Dan danas on naš pita krompir, ono, to su ovi drugari kao pita krompir, kao wow. Ja kaže, Zori, šta me na pita krompir, nešto mučna, svi je vole, ja kaj vidim, brate. Pa kaže, ti si odrastao u Burazeru na piti od krompira. Preselo ti. Kaže, se sjećaš, kaže, ujak bio ono naš, uvek je bio na dozi, ta ujna, ona onako bila polupismena, ja mislim više nepismena. I onda ona ode kupi, brate, mačkama salame, brate, kupi salame, ja ono napiti od krompira, brate, ja ono vidim, ona mačkama reže salamu, ja gledam i kaže, dolazi Zora sa posla, kaže, ti dolaziš, kažeš, mama, kaže, što bi ja volio sa mačka? Kaže, Zora, što si ne mačka? Pa kaže, gledam svako jutro, kaže, ujna reže salamu, kaže, ovim mačkama, kaže, ja samo krompirušu tučem. Kaže, ona kaže, ja nisam mogao da kad si ti to izgovorio. Pa rekao, šta ću, brate, mi mačke se hrane u fulu, ja ovo samo krompirušu derem. Tako da, bilo je to bolno, a u drugu ruku bilo onako, kako kažem, pozitivno. Bili smo stvarno porodice, što kaže, ono, borili se. Ćale radio, što kaže, bio policajac, radio i pored toga 2-3 posla, majka radili su. Tako da, ono, borili su se, skućili su se umeđu vremenu. Što kaže, sa svojih 10 prstiju su se skućili, tu kuću su gradili, sjećam se danas, mi smo tamo po nekim šatorčićima spavali, ja i Tijana, sestra. Ono, zmije, gušteri, sve svašta mi spavamo, oni tamo dižu. Što kaže, majka uzme 10 oni šnicli, ja za ono šniclu, kažem, ostavi to. Došli ljudi na što kaže, da pomognu. Ostavi to, ima pita za tebe. Pa kaka pita više. Pa što ne doli pita, ne može, kaže, rade teške posle, oni moraju da jedu meso, ti pita. Kaže, ti svaki put za nošnicu, kaže, ne, to Burazer, to nije za tebe. Pa hoćemo li dići više tu kuću, da i ja malo pojedem. Tako da, ono, bilo dobro. Imao sam prilike, jedno sam prespavao kod tebe, tako da imao sam prilike da vidim kako to izgledalo. Bilo dobro, hvala Bogu, samo što kažem, ono, valjda iz svake muke izađe neka pozitiva, što se kaže, znaš, nema, bez muke nema, ne možeš ti da očekuješ, ti nakon svakog pada očekuješ, znaš, ne možeš više kad si pao, to je to, onda čekaš, što kaže, da se uzdigneš u nekom smislu, tako da bilo je ti padova raznih, kažem, kod mene baš turbulentno, ono što se kaže u tom nekom smislu. Baš turbulentno, što kaže. Ja onako, znaš, kad ljudi gledam onako, baš bivši košarkaši, to sve kad gledam, znaš, kako neki žive, meni je prošlo i sad ne znam, ja više, mene kad pitaju koliko ne igraš, ja kažem 5 godina. Kako, brate, 5 godina ti ne igraš 12, 13, 15. Znaš, mene tako brzo prolazi taj period. Pogotovo to kad sam bio u tom voćarstvu, mene dani su prolazili to, znaš, imaš koje društvene mreže, brate, ja nisam na telefonu uopšte, razumiješ. Tako da taj period je prolazio tako brzo da, znaš, i hvala Bogu što je tako, što nisam ostao samo na tome da se bavim samo, znaš, ja generalno volim i to što sam naučio, mnogo sam naučio iz tog perioda voćarstva, naučio sam mnogo stvari. Što kaže, nekih dobrih, nekih loših, ali sam prihvatio to što je dobro. Naučio sam, što kaže, da sedim i sa bitangama, i sa dobrim ljudima, i sa ljudima od kojih možda čuješ mnogo pametnih stvari, i sa ljudima od kojih ne možeš čuti ništa, ali moraš, brate, zato što ti u nekim stvarima treba i vamo tamo. Naučio sam donekle malo, da se ne ide baš tako glavom kroz zid u smislu ekonomije, planiranja, proširenja i tako nekih stvari, da ne vodiš se ti baš situacijom koja je sad trenutno. Razmišljaš malo napred, šta te još čeka, šta može još sačeka. Koje još poteškoće mogu na putu da se dese, gde bi ti možda mogo, ne daj Bože, poslovno da stradaš. Ne ide to baš kao sad je super u ovom momentu koji ide sve, dobra prodaja, daj širi, možeš, gde ćeš, čovjek, stani. Tako da sam naučio mnogo tih stvari i kažem,
što je najbitnije, došao sam sebi u tom smislu da, mislim, ja s parama, generalno para me ne interesuju. To mi onako baš ogavno smučilo su mi se još od onoga perioda. Sve se vrti oko tih poganih para i sve su pare, to mi je tako nešto ogavno. I ovaj taj period sad od tog voćarstva, da ih štampaš, ne možeš ih naštampati koliko ih treba. Ali generalno shvatio sam i cenim i poštujem koliko je teško taj djena zaraditi danas. Nije to baš kao što sam ja živeo onaj život tamo Hollywood, brate, samo kaplje, sve super, sve garantovano, samo pojavi se, dođi, pojavi se i sve ti nema šta, ne znam, niko ti dira dinar, razumiješ, to je malo, ja mislim da je i to jedan od razloga, ali ko to može promeni danas, i to je jedan od razloga što se gubi na kvalitetu, brate, svima je sve garantovano, ti nemaš potrebu, brate, ti ako si uzeo neku ozbiljniju lovu, ako si malo u glavi u problemu, ručno se povlačim, to su pare koje su nenormalne. Tako i ti garantovani ugovor, ja mislim, malo utiču na to da se gubi na kvalitetu, pošto ti jedino ako živiš, ako si toliko posvećen i voliš i želiš, to jedino možete nositi u tom smislu da želiš sam zbog sebe, da napreduješ, praviš neke rekorde, nešto na tamo. A ti ako nisi u tom fazonu, lako ljudi padnu. Šta će kapati pare? Sve ti je dostupno, vamo tamo i ti sad ideš, brate, po nekim Memphisima tamo i neki, razumeš, putuješ, brate, one rupe neke, razumeš, što dođe do zasjećenja naš, ljudi se zapitaju kao šta je ovo, brate, ja vam se garantujem. Ali to se danas nerealno da može se promeni u smislu da ti sad kažeš ljudima tog ranga je, nemaš garantujem, važi. Ali to bi sigurno doprinalo to da ljudi malo više grizu, da se, znaš, jebi. Pa vazi, ako došlo bi odmah do nekog lokauta, pa odmah, bi se pobunili, ali vidi, velika je lova u pitanju, mnogo je tu para da bi... Da, toliko je tih organizacija i tih, da svi štite svakoga, tako da ti to ne smeš, brate, znaš, nema, to je glupa priča, ali ja samo kažem da su neke moje, znaš, možda bi ja dan danas igrao da mi nije bilo garantovano, razumeš, ja bi možda zapeo više. Grebo bi kao 90-ti, pa šta ću, kažu Gana je rekao, možda nekako da mi uzmete ovo lovu, kažu, ne može, pa ništa, onda okej. A što bi ja ne zapinjao? Jaj. Čekaj, kako uz tu muku dolaziš da počinješ košarkom da treniraš? Pa kako, otac je radio u Beočinu bio BFC, onaj aktualan, u tom periodu bio aktualan i kao tata, kaže, imam, kaže, sina visoko, kao šta misliš, šta vama, tamo, i taj trener tadašnji, kaže, pa dovedi ga da vidimo nešto, ja došao, mislim, pogubljen, ne znam da se nalazim u tom momentu, razumiješ, ali BFC je bio tada i tu smo počeli da treniramo i tu sam išao, ne znam koji je to period bio, iskreno ti kažem, a sam tu išao na te treninge sve dok nije sala se zapalila, izgorela je ta sala, umeđu vremenu je počelo i bombardovanje, to je bio ta 99. počelo i bombardovanje, tako da, ja sam iz Sports World, ja sam iz BFC otišao u Sports World. Već je Hajnel, tada Ivan Hajnel, vlasnik Sports, već je čuo za mene, tada je prešao ovaj kum moj, koga ti znaš, Macura. On je prešao tamo i ja sam... Čekaj da mu čestitamo rođena, taman će ovo umeđu vremena da bude srećan rođena, Macura. Kume da zoveš sutra, nemoj da te sanjam. Tako da on je otišao, ja sam nakon njega otišao tamo, u međuvremenu je počelo bombardovanje, pa su sušili mostovi, ja sam prelazio sam čamcima, onim malim što su ljudi organizovali, pa su prevozili za platiš kartu, i onda smo prelazili tamo, trenirali smo na onim terenima napolju, sad ih više nema na Limanu, tu smo trenirali, radili smo sve dok je bilo to vanredno stanje, dok je bilo bombardovanje, tu smo trenirali, tako da tu sam počeo, s njima sam počeo i onda smo, što kaže, radili sve do onog odlaska u Vršac na tu kao prijateljsku utakmicu, gde mi nismo znali da šta stoji iza toga, da je to zapravo bio ono što kaže, gledali su šta valja vama da pokupe u Sports World. Reci mi u tom momentu kad krećeš sa tim, bilo nekog maštanja, nekih uzora? Ma kakvi, ja sam bio tu, operisan skroz od svega, igrao sam, bilo mi lepo, sve što kaže, nisam ja ni osjećao da sam ja neki talent, da sam ja sad nešto od drugih različito, međutim, ono sam što videli, i to je tako bilo onda, što kaže, tad si ti došao. Isti dan smo došli i ti. Tako je. Ja pogubljen, ne znam kad si, ne kaže, pitaj, došao neki momak iz Priboja, ti otvaraš onako bojažljivo vrata, otvaraš, ja kucam, brate, znaš ti kad,
Pa ne znam, ima tamo, ne znam kad je treba. Sjećaš se, isti dan smo došli, brate. Da, Svi otišli, ja ti ostali sami. Brate, Tako gdje, šta, kako? Ti kao, meni su rekli tamo, ja smo zajedno otišli. Tako je. Prvi trening, ja na tebi, ti na meni, ono. Jedan na jedan igram, brate, ja sam naslonio na tebe, onda si ti nazvaniš na mene, brate. Dva kostura se našla. Brate, raspali se obojica. Dole, gore nema pauze, šta je ovo, brate, ovi rade bez pauze, brate. Haos, sjećam se, brate, muka živa. Samo se nastavim jedan na drugo, brate. Kao dve Vatamo, banderice, znaš, vat- kad udari, ti znaš to, brate, sad da. kad ti uradi nevreme pa ti obori stubove Vatamo na vazduh, voćnjaku, brate, ja tako i je. ti, ono, brate, haos bio, sjećam se. Zajedno smo krenuli u Ti otvaraš osvajanje vrat, ono, sveta. kao da, znaš, kao da je ubijenje, rekao, izvoli. Ja znam, došao iz Bosne, vamo bilo Rekao, rat. buraz. Meni rekao, s tebi obrati, meni, kao, gdje meni, brate. Otvaram vrata na ključ, na pola ključa, gledam ko je. brate. Sećam se, brate, ja i ti. Sećam se i odlaska, mi smo iz tog jata krenuli u hemijsku školu. Mi smo u hemijsku, da, i nosio si stvari u nekoj pletenoj nekoj mreži, brate. Pa nemam pojma. Neki ranac kao, ali mreža neka pletena. Da se to mi je ostalo u sećanju. Ja i ti i Zora išli zajedno, brate. Haos. Da. To je taj prvi naš susret. Da. Inače imaš pozdrav iz grupe naše vršački tornjevi. Ne, pozdravi puno. Tako je, i pitaju šta je uslov da se vratiš u grupu. Kaže, fali nam jedna jaka petica. Ništa, brate. Idemo dalje, nećemo u toj grupi. Želim im svima sreću. Nedostaješ nam, brate. Znam, brate. Nedostaješ I vi meni. nam. Dobro, skole je Teško sam preterao, spavao brate. par dana posle izlaska, ali evo, sad sam već usledio sam spavanje, sve mi je bolje sad. Imao sam imao skraćeno disanje, ali evo, sad sam bio baš nešto u sauni i sve mi je sad bolje. Tako da ne bi se vraćao, zato što dosta utiče na mene, kako ti kažem, emotivno me... A to je emotivni i mentalni sklop. Emocija, brate, razumeš, čisto. Ne može, dobro su. Tako da ne bi još, sačekajte da ojača malo. Okej, ja imam razumevanje. Hvala ti. Da, sad malo skole, koliko je tu malo preterao. Ti si uvijek imao razumevanje, da. Da. Hvala Pa da, baš su tako pričali, jebi kao to znam. Me pravdaš na grupi tamo. To. Pravdaš. Lajkujem, brate, lajkujem. Sve što objavio, lajkujem. Hvala ti. A recim čega se još ti sećaš iz tog našeg srećnog perioda iz Pa Hemoša? šta, to je bio sjajan period, brate. To je bio sjajan period. Bilo je baš super. Pozivo nam jatu, kako nam je bilo dobro. Ba bilo svuda, gde god smo bili, brate, ono je raspalo, ono je tamo, gde smo bili, ono... Internat, brate, isto je bilo dobro. Još da je bilo ono krš, brate, ali je bilo super. Pa šta je bilo sve dobro, brate, nismo ono bezbrigani, brate, ni briga, ni pameti, što kaže, došli igramo, još nas plaćaju kao nešto, razumiješ? Imali smo stipendijica. Što bi rekao Dule Vojšić, stipendija. Ali ovo je stvarno bila stipendija. Stipendijica, da, sloboda maksimalna, što kaže, niko te ne nadgleda manje više, što kaže, pitam samo kakav ti je mentalni sklop, jesi budala ili nisi budala. Ja sam u tom periodu još bio ili normalan, što kaže, video sam da bi možda mogao nešto da uradim, rekao, što bi to prepustio. Tako da sam ja i radio i trenirao, znači sam da sam i dolazio prvi, odlazio zadnji, volao sam, što kaže, bilo mi je baš onako... To ja se nešto i ne sjećam tog perioda. Pa dobro, ne sjećaš se da... Zato što prvi si odlazio, pa ne znaš, ja zadnji odlazio, brate. Kako možda znaš, brate? Ali bio je to sjajan period, brate, bez nekog pritiska, što kaže, niko nas nije nešto stiskao previše. Bili smo dominantni, bili smo jaka ekipa, skupili sve što valja. Vidi, lep je to projekat bio, stvarno. Sad ovako s ove male distancije, kad pogledaš, lep je to projekat i... Jeste, i lepo smo se družili, bilo je to onako super. Menjali smo taj smeštaj, bilo lepo. I onda posle, ono što kaže, ulazak u prvi tim, onako ne daš, brate, ni što, ni zašto, ni onako ko pao s Marsa, razumeš, ti u prvom timu, pa stan, dobro, jebi ga, posle toga osvojio si ti, to ćemo posle kad je repka dobro, bila kažem, vama tamo. baš onako, baš lep period, s obzirom da Vršac kao Vršac, ono što kaže, nije neki grad, ali za taj uzrast odlično za... Pa dobro, znaš da smo mi si kačili s onima... A dobro, vi problematični. S onim tekvondistima, su se kačili, brate. Oni su bili kao, oni su vodili grad, kao mi smo narušavali njima autoritet u diskotekama i to. Dođoši, da. Čvarko, dođoši. Da, bilo natezanje s njima, to se sećam, da je bilo natezanje s njima, ali kažem, bio baš lep period, onako, kad se sad vratim film, to je bio onaj lepši period, lepši period. Vidi, meni najlepši period života. Da. Dok nije Babić debeli, dok mi nije naukao da potpišem
produženje ugovora da bi mi uzeo 3,5 milke. Dobro, vidi, sad je tu ovako, s mojeg gledanja, tu su i agenti pogrešili, brate. Pa nije, brate, pa svi smo pogrešili, ali čovjek me uvatio, brate, vidio beda sirotinja, tamo kuću krpim, onu treba da sredimo. Kakvi milioni, kakve NBA, daj ti sad šta ima, razumeš? Brate, ali u tom momentu ti si imao menadžer, je li tako? Imao sam menadžer. Ti isti su trebali sve to da znaju i da te zaštite od toga što se desilo znaš i sam, pa nije to bilo, to nije bio kraj sezone još. Pa znaš ti kako se funkcioniše u košarci današnjoj i tadašnjoj. Ako ne potpišeš, bato, nemate nigde. Pa dobro, ja nisam znaš da su klubovi spremni da bez obzira koliki si talent da te totalno propasti. Imali smo ovde 2 gosta koji su to isto bili i Bruno Šundl i njemu su pretili da ćemo sjebati karijeru. Pa nemo šta prete, stavite na klupu, brate, ispričaju tebi sve najgore, to se brzo se vijest loše proširi. Tako je, da. Oni su, kao i svi ostali, spremni na te stvari. Kad imaju takav zaloga jedan, kad imaju i kad vidi da im to izmiče, oni su spremni na sve, oni su spremni da o tebi, a to su ljudi koji su donekle imaju neki utjecaj, razumeš, da ispričaju sve najgore, da te stave na klupu da ne igraš, što je dovoljno da se pali alarm. Razumeš, ako mene nije trebalo puno da se upali alarm, ako sam bio specifičan u smislu ponašanja i svega, tako da nije trebalo puno da bi oni sa mene skrenuli misli ljudi, timova, NBA i svega ostalog. Tako da ja sam znao šta će to da bude, ali je to urađeno na način na koji je urađeno i dobro, nema veze, hvala Bogu. A u tom momentu jesi ti bio svestan klauzule te od 3,5? Ne, nisam, ja sam bio samo svestan toga da treba da uzmem, razumeš, sa 20.000 treba da uzmem 120.000, razumeš, 120.000 stilu, to nisam znao ni 120.000 dinara koliko izgleda, ne, razumeš, tako da nisam bio svestan, ja sam u tom momentu onako naivan, ja i porodica moja, mi smo mislili kao i dobra namera, kao hoće nam izađu susret. Kako dobri ljudi, fini ljudi, razumeš? Poštena jedna kuća. Poštena kuća, da. A čekaj sad kad smo kod toga. Ti si to potpisao, krio si od nas, nisi nam rekao za to, iako smo svi živjeli u internatu i jedan dan dolaziš, donosiš muzički stup. Muzički stup, da. Ja beše 3 ili 6 onih CD-ova što se vrte. Ne znam, bilo kako hoćeš. Bilo je nešto, da. To je tad bilo, brate mili, vidi, to je svemirski tanjir. Tako se rekao da je Ćale prodao drva neka. Da, i mi ga pitamo šta je bilo, odakle ti lova za. Kaže, prodao Ćale drva. Šta ću, rekao mi da ćutim, brate, vi me napali odakle lova, šta vas briga odakle lova, Ćale prodao drva, bre, šta? Ćale vredan. Eto, vidiš, kad lažeš drugare, vidiš kako se vratilo, brate. Plati 3,5 miliona, brate. Da, tako da to je bila ta njihova dobra namera i hvala im na tome, i to ti onda bilo to, mi smo bili tamo na tim pregovorima i onda su ova gospoda iz Vršca došli sa onako, sa tim timom svojih advokata, ali da li advokati ili Babara nije znao da priča engleski nešto, nema pojma šta je bilo, neka je poteškoća tu postojala, i onda je bilo dogovaranje gde on kao, da li je gledao nekim filmovima, kriminalnim filmovima, znaš, kao, nema komunikacije, usmeno, nego, brate, pišem ti dole, znaš, pa ti gurnem onaj papir, znaš. Da li je gledao možda neki film krimi, pa je, znaš, kao, sve ću tako da ih odredim da bi se usrali, znaš, brate, kralj. On je prvo 10 milki napisao i gurno, znaš, kao, daj, brate, si lud. Uzmi sve, jebote, uzmi sve šta, naćemo njemu neki smešni za džabe. A krenuo je od 10-ke, a? 10-kom gurno, znaš. Tako da sećam 100 dana, razbili smo nekom zadnjem spratu i ti moji su me advokati ošurali isto, brale moje, samo što su bili tu. A dobro, to je danas par uzimaju na lovu. Lovo uzima na foru, znaš. Tako da on je 10-ko napisao i onda kad je vidio da smo svi smjeli, da to nema od toga ništa, onda je došlo do 3,5. I onda smo tu kao, oni izađu, mi uđemo, oni uđu, mi izađemo i tako, znaš, kao naš natezanje, kao panika, znaš. Držimo se za revolvere, znaš, ko će prvi da izvuče. I onda smo shvatili, kaže, ovaj moj advokat, kaže, oni brate, neće od ovih 3,5 odustati, znaš, to je minimalac. Znaš, tvoje, šta ćeš, biraj. Prihvatiš ili ne prihvatiš, znaš, ideš ili ne ideš, ostaješ ili... Naravno smo prihvatiš, šta?
To je to. Pa dobro, vidi da je moglo gore 10, brate. Kada poguramo ljude malo, patili su se, Pa mučili da, su se. loše radila ova, kako se zove, farmacija tada. Pa slabo Nije bilo slabo se bolesnih. ljudi razbolevaju, Da, razumeš? da. Nije bilo korone, jebi ga. Slabo ljudi kupuju lekove, razumeš? Rekao, ajde, brate, poguraj malo, rekao, nije problem, evo ga, koliko treba. Da. Šta ti? Yes. Dobro, ti ba nisi morao dižeš kredit, brate, da platiš obeštećenje koje je. Nisam, brate, dao sam od srca i svog džepa. Čekaj, ovo smo preskočili. Sećaš ti, brate, letovanja našeg? To je moje prvo. Ha? Moje prvo letovanje u životu. Sećam se s tobom letovanje, kad ja sam živo ostao. Sećam se, brate. Hotel Delfin. Hotel Delfin. Bijela, Ja, tako? Bijela ili, brate, da, bijela, jedan živo bijela ostao, ili brate, bijelo? bijelo, ili tako. Ne, Kako zove, dole u Pa kod Crnoj- Hercegovine, bijelo. Hercegovina, tako nešto, da. Kad sam jedan živo ostao, Strašno. Mi su dogovorili da idemo na kruzer, ne čuj kruzer, neko ostrovo tamo preko puta, platili smo onaj brodić i kao ajde, Da, deći ja, brate, stomak me boli, vi kao šta sereš, brate, kakav stomak, ono, kao folirant. Ja umirem, brate, vi se kliberite, ono, kao vidi ga, brate, folirante, ja hoću da umrem, čovječe Bože, i ono, jedan dan, drugi dan, treći dan, ono, nisam spavao, brate, vode po 3 litre, 4, ne sme voda, brate, puklo slepo crevo, ne sme voda, nikako. A ja, ono, vode, I onda kad sam došao, onaj stariji doktor, kad je rekao, brate, ko je ovom momku kao dao dijagnozu, ovo je neki ja. Brate, kaže, njemu puklo slepo crevo, možda ima 2 dana. Sepsa, ono, pitaje moment. Hitno, kaže, ovo je operacija. A ja, ono, u situaciji ili da umrem ili ne, sve mi jedno. Jesi na ivici? Sve mi jedno, brate, daj Za da umrem dlaku. ili me nešto rešavati, ne mogu više. Danas sam bio, ako sam bio mršav, još sam izgubio 20 kg, nije mi bilo ono, došli Keva i Čara gledaju, ne mogu da me vide, kao, gde je on, pa evo ga, kao u krevetu, tu je, kao, ne vidimo ga, ono, skupio se jedan, ovako, brate, ne postoji. Kako smo mogli? I onako sam imao 40 kg, izgubio 20, ostao na 20. Mogli smo da te upakujemo čas posla, brate. Kad ste baksuzi, gde s vama na mora da idemo u dala, je. Teli ste tada ne može, brate, ipak je brat otišao u NBA. Teli ste tada, to ste, To je bila konkurencija, brate. Tako ste me radili. Centarska linija bila Nećeš na na letovanju. trenutak na moru ćemo da ga... Mogli smo da brate, te digo se, sjebemo brat. znali smo da čeka ugovor vamo. Muzički stup. Umirem, ali potpisujem za NBA. Umirem, ali potpisujem, brate, može. Brat, vidi, stvarno je bilo zajebano. Ono kad je bilo i poslije što su nam preneli da je bilo za dlaku. Pa 11 dana intenzivna nega, brate. Unose neke tamo, svaki drugi dan neko ranjen, upucan, unose ga pored mene. Ja 11 dana, ne pomeram se, brate, intenzivno, brate, samo ležimo, samo ovo izboden, ovo. I onda poslije dana sam izašao iz intenzivne nege. Sećam se, Milorad i Zora došli su, kupili kartu za bus, putovali celu noć, došli, videli me na sat vremena i vratili se nazad tim istim autobusom. Sad me vide. Zajebaš. Pa sećam se kad je Mićko dolazio, kad se švercovao, brate, kad mi je dono 350 dinara, mi skrkali sve pare na rulet, brate, u vršcu. Ja dobili pare za stan, a što skrkao platu, brate, skrkao i za kiriju, brate. Išli tamo u, ko je hotel, brate, kako zove, Srbija? Slavija ili Srbija? Srbija. Pa stigo rulet, brate, mi se navukli na rulet, hoćemo tu da uzemo lovu. Da zavrtimo na brz. Brate, klepanje pušima. I šta ću ja, ostala kirija za stan, rekao, ajde da se čupam s kirijom, da se čupam. Ode i kirija, brate, ode sve. Zovem Ćaleta, imaš nešto para, kaže, sine, ne prebijene. Sjećam se sad ne znam koliko je to bilo u sadašnje vrednosti, dolazi Mićko, donosi mi 350 dinđi, švercovo se, policajac ima. A nije dinđi maraka, brate. 350 dinara, bato. Još imamo dinara prebijeno, sve sam skrkao, brate. Sve sam skrkao, dono mi 350 dinara, pa imali smo mi hranu, nego da imam ovako za vodu, da kupim vodu, smoki i to da ja odmah otišao kupio 2 vode, smoki i Euroblok stavio kući na sto. Ima se love, bato. Ko kaže da nema love, bato? Vidi ovo, pap, na sto. Širina, gledam ovako i bravo, brate, svaka čast. Ponosan. Jesi bio ponosan na sebe? Ponosan, brate, stilu, pun love, puni džepovi. Znaš kad se raduješ, kad sve živo motaš i raduješ. Stvarno, ti, kako je to bilo uspona i padova, brate? Jo. Baš ludnica bila. Havarija. Baš havarija. Brate. Ova epizoda u seniorskoj ekipi, kako to izgleda?
Pa bilo super, meni je bilo lepo. Meni je bilo lepo, generalno. Oni, cijela ekipa, ono što je bilo, ono, bilo sve manje više, ono, okej momci. I s obzirom na to, tu ludilo i tu euforiju koja je bila oko mene, oni su to prihvatili onako sasvim okej, ono. Bili su ono sa mnom super. Ljuba, ko je to bio? Ljuba, Đogo, Savić, Ivanović, onda ovaj šuter, ovaj Crnogorac. Bogavac, ali tako? Gdje je bio Bogavac, ali bio ovaj iz Rume, bože. Stevan Peković, Da. Tako da ono, bili su sa mnom Sloboš Ivančina ekipa, tako da bili su ono sa mnom baš, kažem ti, ono, klinac, euforija, NBA ludica, razumeš, oni ljudi igraju to 15 godina, razumeš, dolazi neki klinac, sad je on neki bitan, znam, to je kod ljudi, ono, sigurno šta ovo je sad. Međutim, oni su to prihvatili sjajno, ono, nikad se nisam osjećao nešto odbačen, ugrožen, stvarno, svaki put su onako i posavjetovali, bratski, onako, očevski. Bilo super, meni je bilo stvarno prvo ekipi te 2 godine što sam bio tamo, bilo mi prelepo. Pogotovo poslije, kažem, kad, ono, startu nisam igrao, poslije kad je došao Darko Ruso, kad mi je rekao da ću da igram, ono, s njime je bilo baš onako. Jezda ono onako, takav je bio adresit onako i ono, što kaže, šta je zamislio, on je to na kraju i odradio, to se nekom nije sviđalo, meni je to bilo sjajno, pošto mi čovjek dao šansu, dao mi priliku. I nije on samo nešto bio cile mile, jednostavno dao mi je šansu da igram, igra je sine slobodno, razumeš, ali nije on sad bio da me nešto mazio, pazio, bio on sa svima, a tako i sa mnom isto, znaš, uvijek je bio onako oštar. Ali kad sam dobio tu priliku i šansu, kad sam vidio da na seniorskom nivou mogu da igram, pa ti ono, kad mi smo igrali u Leb Kup, ili šta je to bilo tada, Kup Radio Korać, tako se zvalo nešto. Da, to smo igrali, čovječe, ja vidim da ja mogu ono da igram. Smo igrali poti onoga Rita, s kim smo igrali, tada sam dao 30 nešto, pa ja nemam pojma, tako da ja rekao, vidim, ja mogu na to nivou da igram. Do tada nisam igrao kod Struje, nisam dobio šansu, on je došao, ja me rekao, igraće sljedeću utakmicu, na interesu me uopšte mišljenje drugih ljudi. Sine, spremi si igraš sljedeću utakmicu. Ja šta igram da igram? I tako je bilo. Ja sam počeo neki francuski tim, ja mislim bio prvi, s njima sam odigrao onako dobro i to je posle krenulo. I isto jedan lep period, što kaže, znaš. Lep period, nije bilo neke velike love, nije bilo neka velika pritiska. Čiji nema te love, to pritiska, igraš košarku, uživaš, znaš, onako, doživljaš neke nove stvari, igraš protiv, znaš, ozbiljnih ekipa, seniora koji su, s kojima ja dodirni tačaka sam imao samo na trenizima prvog tima i to donekle, I otvara mi se preko noći situacija da ću da igram 20-30 minuta igram za prvi tim u Leb Kupu tadašnjem i seniorskoj košarci. Međutim, ja sam tad već imao nagoveštaje problematike u glavi, sam već tad imao nagoveštaje iz razloga što do duša je bio sam mlad. Ako ćemo da sad tražimo izgovor, uvek možda nađeš izgovor i alibi neki, ali bio sam mlad, ali bez obzira na to imao sam te uspone i padove, nisam imao taj kontinuitet i tad kad smo, već i druga sezona kad sam već igrao, ajde kažem, već imao sam iskustva iza sebe sezonu, jednu igrao sam, nisam imao taj kontinuitet, ja sam primao stvarno utakmica baš ovako. Ne znam, Partizan, Zvezda dobro, ne znam, neki inostrani klub dobro, onda Zdravlje Leskovac 2 poena, ne znam, Sloga Kraljevo. Dobro, za Zdravlje je bilo Žuća Mitić ipak. Jeste, da. Da, Žuća kad izduva nos u dres, ja ne mogu da priđem, brate. Ja kažem, bata diži je slobodno, nema veze. Dobro, protiv Žuće je slabo ko se naigra. A? Protiv Žuće ste slabo ko naigra. Ne može, brate, kad je bio sila. Ali dobro, kažem, u svakom slučaju nisam imao taj kontinuitet bez obzira s kim igrao, nisam imao taj kontinuitet, imao sam te uspone i padove. I to me pratilo cijele karijere, su me pratili ti uspone i padovi. Ima kad mi se igra, ima kad mi se ne igra. To znam, to sam doživio lično. Da, ali to ne može, to jednostavno u profesionalnoj košarci, u profesionalnom sportu generalno ne prolazi. Znači, traži si kontinuitet, bez obzira. Ako je tvoj kontinuitet 10 pojena i 10 skokova, sjajno, neka to bude to što ti možeš da nam daš. A ne možeš brati jednu utakmicu 2, pa onda 25, pa 3, pa 12, 15, Nikad ne znaš na čemu si. Nikad ne znaš na čemu si sa mnom, znaš. To je tako. I dan danas. Ja čekao sad Struja nije dao šansu i da je Ruso došao ranije. Kako bi to izgledalo? Pa nemam pojma to. Mislim, on je onako, kao što si rekao, bio je zajeban jebijetno. Nisam ja prorok, brate, nemam pojma, što Bog zna. Ne znam, ja mislim da sam dobio šansu u pravo vreme. Prošao sam sa Strujom, Struja isto bio dobar trener, prošao sam sa njim taj neki proces trenažni,
Ja mislim, s obzirom u kojim sam ja godina bio 16 godina, koliko sam imao 16 godina, mislim šta da očekujem ranije. Ja mislim da sam u baš pravom periodu dobio tu šansu i sve. Sad kažem, to što si ti spomenuo, jedino taj prelazak koji je bio malo, tranzicija, mislim, bila malo više prejaka za mene, s obzirom i na stanje fizičko, mentalno i košarkaško, da sam iskreno otišao u NBA. Pretpostavljam da mi je trebala, ne pretpostavljam, to je generalno, ne trebaš biti puno pametan, da mi je trebala još sezona 2 te Evrolige, ozbiljne košarke, gde bi ja možda uz nekog dobrog trenera i neku dobru ekipu shvatio šta je zapravo, šta tebi treba da bi bio dobar košarkaš, kad kažemo dobar košarkaš koji ima taj kontinuitet svaku noć, da izađe na teren i da mi to neko dočara i da to što mi neko dočara ja prebacim na teren i odradim to na terenu, što kaže, kroz godinu, kroz 1 ili 2 sezone i da onda faktički zreliji i košarkaški i u svakom drugom smislu zreliji odem tamo, to bi možda bilo, možda, ne znam, bilo možda bolje za mene. Ja sam otišao onako, što kaže, zelen tamo, misleći da samo mene čekaju i da nema tu šta, crveni tepih i ja izlazim i svi se stanjaju, ja kucam, a to međutim nije to tako. Nije bilo tako i bez obzira na sve, ja kad vratim film, kad pogledam, ali te neke stvari, nije da ja nisam dobio te šanse. Ja gledam ona predsezona, brate, kad sam došao u Detroit, ona predsezona, ja sam dobio šansu predsezone. Ne znam s kim smo igrali, ja mislim, Kukoč igrao Milwaukee, ja mislim da sam protiv Milwaukee. Brate, ja se patio, čovječe Boži. Ima ta utakmica na YouTube. Predsezona, prva predsezona, znači predsezona, utakmice prijateljske. Ja sam dobio šansu i nekih 20 nešto minuta protiv, brate, tada Kukoča koji on završava karijeru. Brate, ja nešto na prstima, brate, Dobro, bilo te strah, ipak ne mogu zice da pogodim, brate, koji Indijanac neki po terenu nešto pogubljen, razumeš, tamo neki promašaj, nešto tamo, tako da nisam. Ja baš pokazao sad, u smislu, evo ga kao nemamo šta da razmišljamo, to je to. Nisam ja baš pokazivao toliko, očigledno da je tu trebao period adaptacije, da se ja adaptiram u svakom smislu, međutim, ja sam period adaptacije radio po diskotekama, razumeš, neš da mi igraš, ne moraš, brate, idem ja svojim putem, mesto da sam kao uvrstio to što me ti nisi vidio, brate, a jesam, radio sam, da sam to pretočio samo tamo, da sam isto tako ostao, brate, neko bi morao da kaže, vidi ga, brate, stvarno hoće, stvarno želi, ajde mu damo da šansu da igra, međutim, ja kontraš. Ček sad, ovako, kad pričaš to, ta tvoja motivacija, s ove tačke gledaš, šta je to što tebe tera 2 utakmice, te motiviše i onda posle nema tebe? Nemam pojma, brate. Ne znam. Te protivnik, ja imam neku protivnicu bilo vidim protiv kao, brate, ovo Indijanac, brate, gde si igra mamu tamo, razumeš, brate, ja danas pričam i svom detetu, Indijanac je, brate, kad ti njega useraš, kad mu daš 30 poena, kad on tebi da 5 poena, razumeš, kad ti imaš potpuno kontrolu, onda Indijanac, onda si bolje. Ti unapred da govoriš, brate, što kaže unapred govoriš za neko Indijanac, bato, nema Indijanac, razumeš, to je taj moj problem bio jedan od problema, a drugi problem, ja sam konstantno, brate, bio to svi protiv mene, ja protiv svih, razumeš, ja kad sam otišao za Orlando, brate, ja sam i dalje imao traume te iz Detroita, šta oni vam tamo, pa svi su oni manje više davali meni ovako priliku, šansu, međutim, ja sam u svima video Detroit, ja sam u svima video Larry Browna i ostale, razumeš, čekaj, čovječe Boži, prošao je taj period. Mi nismo Detroit, mi nismo prošli, idemo dalje. Međutim, šta vi od toga. Tako da to je bila jedna od stvari, a druga od stvari je to bilo da sam ja birao. Pošto vidiš da je cirkus, garantovano cirkus, i sad, pa ko će sa svako već, brate, neraspoloženje, vamo, tamo, razumeš, priprema za utakmicu, ljudi se fokusiraju, rade priprema za utakmicu, kao, ajde radimo, daj, nemoj te vežbe, te smaranje, to su te preventive koje danas, hvala Bogu, moj Lazar danas radi te preventive sa ljubavlju. Ja ga pitam, onako, baš ovo izokola, sreće su malo monotone, kaže, ne, tata, to je sastavni deo sporta. Kaže, sreće tata da nauči nešto od tebe, čoveče, Boži, razumeš. Meni to bilo kad ti daje na vežbe, kao, daj, nemoj te ženske vežbe, brate, razumeš. To je sve bitno, to je sve preventiva, to je ono što ti drži telo
zdravo, što ti drži telo, razumeš, da možeš da izdržiš na tom nivou, da možeš, znaš... Ali nije toga ni bilo kod nas, brate. Mi, znaš kako je bilo u naše vreme. Ja ti pričam NBA, ja ti pričam tamo. Da, ali nisi imao naviku jer nisi radio u Srbiji to. Nema veze, pa nisu mnogi radili, brate, pa su otišli tamo, pa su vidjeli da je to neizbežno, da je to nešto što moraš. Nemaš druge, brate, to ti je ono što moraš. Međutim, znaš, kad ti zaobilaziš mnogo tih stvari koje su ti date, koje možeš, koje su tu, koje mogu u tim nekim momentima i kad si mentalni, kad si fizički istrošćen, ne možeš, ne želiš, ono tamo, veruj mi, probudi telo, ti kad se osjetiš, razumeš u kontaktu, čuče, Bože naša, kad ti osjetiš da te oduva neko, pa plus ti se ne igra, pa plus, brate, samo fizikal indijanac, razumeš, nešto drugo, šta ja s tim, brate, razumeš, znaš, i onda ti imaš splet okolnosti koji te vuku na drugu stranu u smislu, šta ja sad? Brate, ko te pita jel ti dan? Ti si majstor plaćen da igraš, ti si majstor plaćen, ljudi te forsiraju i guraju, razumeš? Daju ti si, znaš, oni su godinama pokušavali. Kad je Peković došao, oni su pokušavali godinama, ja gledam, brate, ja indijanac igram prvu petorku, čovjek došao, brate, najbolji centar Evrope sedi na klupi. Mene sramota da igram, brate, rekao, ja da igram, ovaj čovjek sedi na klupi. Zar vi ne vidite, brate, ko igra, ko sedi? To ćemo posle do toga kako si mu otvorio poziciju. Čekaj ovako, draft. Ideš na workout, jel tako? Radio si samo jedan trening? Samo jedan taj mučenički sam odradio u Detroitu, brate, kad sam napatio, znači nisam mogao da nadišem, haos. I posle tog treninga oni odmah dali garancije garancije, kaže ti uživaj. I ovi te sakrili. I ja baš uživao, brale. Uzo je pun gas. Baš uživao. Ovi svi treniraju, ja, brate, garanciju dobio. Šta si ti njima pokazao suncemu? Evo, brate, ja se sjećam to trener, brate, oni su mene nosili, brate. Ja nemo nadješem 2 poludistance iz driblinga, ja, još oni, brate, dole kao probijaš nešto, čekajte s onim dušecima, tukute, brate, me došli ga nabodem, nemoj me, brate, i ovako se patim, razumeš? A neki mali pomoćni bio i samo te dočekuje dole, pa te dušekom oni grune. Pa rekao, idu ovog ludaka, pa nemoj čoveče, pusti me i ovako se mučim sam sa sobom, brate, duša u nosu, pa... Ja sam mislio, vidi, ovi, ne da me neće uzeti, neće me draftovati, brate, posle treninga. Kažu, dobio si garancije. Za šta, brate? Kaže, drugi pik. Ovi su legende, brate, ovi stvarno kraljevi. Ja mislio, neće meni draftovati, a ne da mi daju garancije za drugog pika. Dobro, Belac, ajde, levoruk, atleta, vama. Jesam imao ručicu, brate. Imao se ručicu, brate. Bio si, ovako, polumenka. Tako da, i to onda posle, brate, obilazili smo te lokalne klubove i to sve, radili smo sve tamo u tom kvartu. Mislim, Mark mi je smeštaj malo... Dobro, bilo da, baš je smeštaj pun iskušenja bio, nije trebao tu da me smesti, ali dobro, ajde sad to je sve sad nebitno, ali nije trebao tu da me smešta, ali dobro, bio sam gde sam bio i to je to. Bože moj, jel tako se zalomilo? Tako je. Jel Berše, oni su nešto pomerali draft zbog tebe ili kako je bilo? Da, nešto je zapinjalo je nešto. U par dana, da, kad smo aplicirali za draft, bio sam, nisam bio punoletar. Ne znam, aplikacije, kaj je bio draft, 25.6. ja punim 20. 18 godina, a moraš da apliciraš, lupam, 2 nedelje pre da se prijaviš, ili 3, ili mesec dana, nemam pojma. Uglavnom, ne možeš, nisi mogao maloletan se prijaviš za draft, pa su oni kao promenili to pravilo da se ja prijavim za draft i onda su posle toga vratili opet. Ali su samo promenili tih par dana da bi ja mogao da apliciram za draft. Ja sam bio punoletan kad je draft bio. Da, ali aplikacija maloletan. Dobro, izašli si ti u susreti tu. Pa šta će ljudi? Svi su hteli da uspeš, svi su hteli sve vuko ručno i guraš. Pa to, pa kad si budala, pa džaba. Kad kažem deci, nemojte biti ludaci, idioti na tatu. Znaš, oni kažu, kako možeš sebi reći da si idiot? A rekao, vreme će pokazati, vidjet ćeš i ti sam sreću. Saznaćeš i ti neke okolnosti, detalje, razumiješ. Mislim, sve ti je dato ovako, razumiješ, a ti kažeš, neću, evo do mene, brate. Nemoj mene. To je to. Nema tu šta. To je jasno ko dan. Ceremonija drafta? Astal, tamo što bi se reklo. Odmah pored bine. Da, uzelo je 100, brate, dole, ako sad kad me ispale, kad me izaberu, kad ostanemo zadnji tamo za stolom ko u kafani, kad izabrošem, brate, drugi pik i posle, tamo, brate, 156 intervjua. Ko ti dade, bre, dres da obučeš preko dela? To me zanima. Nemam pojma. Pa dali su mi tamo ti iz Detroit.
I onda ona lopta, brate, i onda idemo, brate, ja motam loptu oko leđa i ćalatu, brate, bacim i u nos ga opalim, brate, teo da me ubije čovjek. Šta ti motaš oko leđa, šta je bacaš, ti znaš, ti, tvoja lopta. Znaš, on je osjetio na nos. Na slikanje, da, Mičko osjetio na nos, brate, svi me tamo čestitaju, ono će me ubije. Kao, šta je s tatom? Rekao, ništa, u nos sam ga pogodio. Kao, pa sve u redu, pa rekao, bit će u redu. Idu svi prate kamere, ja motam, koji nisam vidio ja da mu bacim iza leđa i po nosu, a gde u nos, kad udriš u nos, tu je najgori. Ti, tvoja lopta i ti, tvoja koša, ta motaš oko leđa, ta bacaš, ti... Po pizdu hoće da se hoće ono loptu da izbuši nožem. Nemoj, stani čovječe. Čekaj, stani, treba se veselimo ovaj moment. Da, ljud, brate, znači, nos kako pukneš, hoće ova, znači, da je ne znam ko odmah kidiše. Zanima me tvoj doživljaj, bre, te prozivanja i izlaska gore sa ovim Šternom i kako je... Šta, to je prošlo, brate, ovako, šta? Bilo uzbuđenja nekog, si bio mrtav ladan. Pa ne znam, brate, ne mogu sad vratiti film. Ne vjerujem da sam bio, brate, mrtav ladan, pretpostavljam da je bilo neko uzbuđenje, mislim, drugi pik, ono, ali to je trajalo dugo, da ti kažem, ta priprema je trajala dugo, da sam možda u nekom momentu možda malo utrnuo, u smislu da sam shvatio da je to, znaš, i ti neki treninzi, pa smo imali non-stop ta neka slikanja, GQ, pa prva 3 pika, pa vamo tamo, znaš, non-stop je bilo neke provere, fizikalija, nešto smo išli u Chicago da smo bili, pa smo radili neke promjene fizikalija, skakanje, tegovi, vamo tamo, ono, znači, bili smo mi non-stop tu negde u nekom dodiru, što kaže, to je trajalo, ne znam koliko trajalo, mjesec dana je to trajalo. Tako smo imali non-stop neka stika, neke intervjue, neke pripreme, znaš, i to je već malo onako, oguglaš malo, znaš, u smislu da okej, sad je to je to, da. Sad sam taj čin drafta i to svega što se izdešavalo, pretpostavljam da nisam bio baš sad ono u smislu da mi je bilo sve jedno, ali okej, to je sve taj završen čin, tu smo, što kaže, vidim da smo u tom VIP delu, razumeš, i bilo mi samo, znaš, ono da će me stvarno prozvati, znaš, što nisam mogu da verujem da će da mi garantuje drugo mesto, znaš, kako da kažem, znao sam ja, nisam ja, nijednom momentu, ja sad kad vratim film, ja sam stvarno imao predispozicije da postanem u tom smislu, zato što stvarno, mislim, donekle me ti znaš, posle kad sam otišao tamo, što kaže, ja sam bio pun samopouzdanja, brate. Mislim, ja sam vidio da su to momci koji su stvarno kvalitetni, očigledno. Vidio sam odakle dolaze da su kvalitetni. Ja sam bio pun samopouzdanja, brate. Ja sam, znaš, pucao sam u samopouzdanja, nisam imao problem, brate, ni sa kim da igram, nikoga da pogledam, nikoga da napušim, razumeš, i međutim, samo sam, sad kad vratim film, ja sam samo jednom momentu ugasio, brate, bukvalno se ugasio. Sad, kad je to, kom to period da se desio, ja sam samo ugasio. Ali sad kad pogledam da sam imao sad neki, zent u smislu da ja sad nešto, da sam imao neki preveliki respekt, ja sam čak imao i premalo respekta za ljude koliko sam trebao da imam. Za brata Bena, ja došao, brata, on promaši, bacim 2 metra, ja u smeh, plačem, ko je ovaj brat? Kažu, ćuti, konju, jedan bre, čovjek igra All-Star. On igra All-Star. Ne možeš dobaci do koša, brate, kao je All-Star, bez ti lud. Kažu, ćuti, majmune, jedan si lud, ne možeš tako, brate, sam tamo, brate, pravio gluposti raznorazne, razumiješ u tom smislu da nisam imao sad respekt. Čekaj, i Kokoškov je bio pored tebe, ili tako? Jeste, brate, jeste. I on mučenik je morao... I on je mučenik slušao gluposti raznorazne, brate, non stop. Čekaj, ili bilo malo, mislim, verovatno je pokušavao malo da ti skrene pažnju, da te osvesti šta kako. Pa jeste on čovjek, šta će on čovjek, razumeš, mi smo imali sjajan odnos, razumeš, ovako, ali šta će on čovjek, pokušavaju smislu, znaš, ne možeš tako, brate. Međutim, ko je meni mogu tad objasniti? Ja sam tad bio sam protiv svih. On dođe, kaže, brate, smrdiš na rakiju, pomeri se od ovoga glavnog, razumeš. Ma koga, šta me boli u, bre? Ne možeš tako, brate, pomeri se od toga. Ne znam, mi u Kanadi, brate, tuča neka, haos, ja dolazim, glava otekla. Ja na vratu, šta si sad uradio? Šta sad imaš da ispovediš? Pa rekao, glupost neka, šta glupost je dao? Neka žurka, neki haos bio vamo, tamo ja opekao od njega, ona vrata. Šta će mučenik čovjek slušao budalašnje da se bavio košarkom, razumiješ? Slušao moje gluposti raznorazne. On ti je bio kao ispovedonica nekakav. Da. Ali sjajan lik. On je baš onako, obožavao sam budem s njim, pošto je, brate, smiren bio, razumiješ, on je neki mir, neku mirnoću, brate, onako, baš kad sedeš s njim, kad pričaš, ne odstupa, brate, ima tu ranu liniju i
Čak i njega nisu voleli i njega su zamrzeli preko mene, brate, razumeš, zato što je moj sunarodnik. Koliko sam ih doveo do ludila i njega su zamrzeli, kao, brate, ti si njegov, što je čovjek došao, će karijeru da pravi, razumeš. Sam malo da usereš i njega. Pustite me njega, brate, ludaka, nisam ja u toj priči. I njega isto zajedno, ba. A, u sunce ti je. A, da. Havarija. Pri tome ti dolaziš, evo to je iskusna ekipa, sve motorci, bre, 30 plus godina, nije niko bio... To je jedno, u ne znam koliko godina se desi, drugi pik dode u ekipu koja vata zadnji voz za osvajanje titula. Pri tome, ali i opet, i oni su bre ludaci. Ima si Rašid Valasa koji sam po sebi onako bio blesav. Pa jeste, brate, mi smo izlazili, brate, non stop, ekipa to... Mislim da me, brate, na teren vodio da treniramo u Mevucaru po diskotekama, ludak. Jeste, ali dobro, on ima pokriće za ludilo, ja nisam imao pokriće, brate. On ima pokriće, on igrao, brate, čovjek ido, razumeš. Bio je jedan od boljih centara, mislim ti krilnih centara. On ima pokriće, brate, za glupost, ja sam imao glupost, nisam imao igru nikako, razumeš. Mislim, s čim da se kurčim, brate. A možda je namerno, brate, video da si da mu uražaš poziciju, pa je sa mnom u kafanu. Ma kak nije onaj, brate, onaj nije baš povezan. Kak? Dobro, Rašvid, jel tako beš? To mu je nadimak. Vid. A, to, pa dobro. On je bio navaren. Šta će čovjek? I dan danas je. Šta će, tamo je to legalno. Pa tad nije bilo jebilja, ali sad je. Zna, pa brate, to je tamo kod njih jebati, šta te čudi to? Lagana priča. Pa da. Šta mi je ovdje zanimljivo, ko ti je pomagao u izboru kuće i automobila? Pomagali su mi menadžeri. Si popio to? Jes. Da je ovo. Menadžeri su mi pomagali. Ali i tu sam ja imao neke svoje vizije, znaš, isto ludačke, tako da kažem opet, s obzirom na moj taj odnos prema tadašnjim parama i prema kupovinama, opet kažem, eto, Bog čini čuda da sam, eto, danas tu da jesam. Trebao sam ja biti u rangu onih momaka što su zglajzali, razumeš, ja sam bio na tom putu. Dobro, da, kad pogledaš, uvijek imaju i dobro i loše strane. Da, ja sam bio na tom putu stradanja, u tom smislu, zato što sam ja mislio kao da ja držim stvari pod kontrolom, međutim ne. Sad kad vratim film, ja sam, ali eto, hvala Bogu, pa me Bog ipak nije pustio niz vodu, ali kažem ti, imao sam dosta nelogičnih kupovina, to je svakako zanimljivo. Kupovao sam bukvalno iz dosade, kupovao sam iz, kako ti kažem, kad god sam neraspoložen, kad god sam a mnogo sam bio neraspoložen, onda sam mnogo kupovao, razumeš. Tako da, kad god sam bio neraspoložen, nešto je ljut, nešto me neko, razumeš, ne, mislim, nisam igrao uopšte, ali onda odem kupim nešto, tako da, kuća, pa kola. Dobro, kuća je bila dobra. Kuća, pa dobro. Da, ne igraš ima kuće, stvarno bila. Kuća jedna, pa 3-4 kola, onda ta mala kuća, brate, šta mala kuća, ja i Šuma bili sami, brate, onda kupim još veću kuću. Ja, tu nisam vidio, ovo malo sam vidio, ona je mala kao... Još veću kupim kuću, razumeš, kao ta je mala, preko puta, brate, ostane mi ovo preko puta druga kuća. Pa onda na jahta, brate, kad sam bio na nekoj žurci, ludilo bilo, ja vidim gde je ludilo naš, nije ludilo u kolima, ludilo je u jahtama. Ja, sutra, bab. Čekaj, molite, to viš, otišao si na žurku, na jahtu i vidio si da je do jaja i otišao si sutra kupio jahtu. Sutra otišao i rekao im šta ima, ja kaže, ili ima što veće, kaže, imam tamo je drugi hangar, to su veće, a tamo je neka pla, rekao, može ova. Pa kako može, brate, ti kažemo karakteristike, ma rekao, sve super, šta mi govoriš, sve super, šta mi karakteristike govoriš kad mi se sviđa. Ubacuju ti tu vodu, mogu ja da vozim, kaže, ne možeš ovo da voziš, možeš pođeš kurs, koji je kurs, brate, koliko traje kurs, pa kao brzo ćemo mi to samo. I žurka, spajaju se tamo, spajaju se jedan uz drugi. Šta je to kao spajaju se jahte, jedan pa se pa prelaze, sjajno. Rekao, što ide u krug, brate, što ne idu direkt, brate, ja direkt, u pol metra, kada je kamenje krenuo da pršti gore. Nisam ni gledao na navigaciju, brate. Ima navigacija, ideš, ima neki sprud, brate, moraš ići okolo. Ma kak, ja ga
zateko ga dijagonalu, bam, upade, nakrivila se, brate, ko krava kad se teli, nakrivila se ova jahta, nakrivila se na stranu, pršti ono kamenja, listova neće stane, zvoni gore, brale moje, šta je ovo, čovječe, Boži, rekao. Vrište svi, brate, stani, šta vrištite, čovječe, Boži, gasi ono govno, razumeš, zovi ovoga, dođi, brate, rekao, šta je bilo, kaže, pa rekao sam ti da pališ navigaciju, pa ne vozim po gradu, brate, sad će navigacija, brate, voda ko voda, pravac, samo voziš, brate, ne možeš, brate, ima ti plićaka, a sad mi kaže, ima plićaka, brate, što vidim ludaci što idu u krug, rekao, brate, može ovako laganica, popravka odmah, otišao lisa, otišao sve, brate, haos. I to sam mi prodao, ono, upo cene za 2 meseca. Tu sam dobro prošao, brate. Tu sam dobro uložio lovu, brate. Za pol meseca odšao za pola. Nema veze, brate. Bito je da lova ne miruje, brate. Bito da se vrti samo. Samo da se vrti, brate. Nije bitno što idu u kontru, brate. Ne bitno što gubiš, bitno da ne miruje samo. Samo kreće. Ili ima, bre, negdje da te nije neko ošurio, brate? Nema, brate, svi su, ali nema veze, hvala Bogu. Pa i trebali su kad su mogli. Što kad sam im dao za pravo, brate, dao sam im šansu. Pa i ja sam nekoga, brate, pa šta? Dobro, da, ti si malo zakinuo, ali ja imao si talent, brate. Pa imao sam talent, da, nisam imao pristup. Sve se to vrati ovako, znaš. Bitno je samo čovjek pokaje istinski, iskreno, da se pokaje na kraju, da sagleda sve okolnosti, možemo mi se zezamo da pričamo sve, bitno je pokajanje, da se čovjek na kraju pokaje, da se, mi možemo se zezamo sve, a na kraju ide to istinsko pokajanje, da čovjek sagleda svoj život i da vidi šta je smisao. Smisao je čovjek dođe sebi, smisao je čovjek svoju decu, hvala Bogu, posavjeti kako treba. Ja dosta puta onako budem u šoku, čovječe Boži, kad me deca pitaju, ja im dam odgovor na neko pitanje, ja ne odgovorim, rekao, bravo majster, kao legenda, kao svaka čast. Napredoš. Šta ti je Božja volja? Kad ti Gospod, što kaže, mudrost ulije, a ti ono u fazonu, ja sam to ja izgovorio, kao jesam, svaka čast. Tako da to je poenta. Poenta je da čovjek to sve sagleda i da spozna, a ne ceo život da živi u zabludi. Ne možeš sa 18 da sagledaš to, mora da prođe malo. Pa zato ti kažem, bitno je da sagleda, da ne živi ceo život u zabludi, da je on bio u pravu, brate, da ceo život provede razmišljajući kako su svi htjeli da ga oštete, a on kukavac sve radio kako treba. Dobro, žurke si pravio dobro, brate. Jes, najče sam žurke, ima se najče žurke, brate. Svi su, znači, svi klubovi koji dođu idu kod Areta dole. Ima, brate, sve. Domaćin sam bio pravi. Ako ništa, bio sam domaćin. Bio sam domaćin pravi, brate. Sve sam i dočekao, pratio, sve, znači, ništa, baš. Jesi desio nekad da ne znaš nikoga ko je u kući? Bilo je, brate, kad siđem dole, haos. Onda pitam brata Đorđa, brate Đorđe, šta je ovo, ko su ljudi? Ne znam, brate Šuki, došli su, ne znam odakle su došli, ko su, šta su. Pa ne može svako da ulazi, brate, unutra, daj malo, ima neka, zna se ko može, ko ne može. Neke pozivnice. Ne vredi, kaže, brate, rulja navalila na vrata, ne može izostiš. Čuli kod Arete mi. Pa su dolazili ovi iskusni igrači, dolazili Eldon Campbell i ova ekipa, dolazili par puta i onda, Bože, prosti kad vide ko je to ludilo na žurkama, kažu, brate, gde si ti zavese, gde je ovo, ko je zavese, brate, pa kao moraš zaves staviti kaže, ludnica, ovde, šta je ovo, treba neko to vidi, razume. Pa što žurka, ko žurka, brate, oni stara škola, kao nemaš ovako, brate. Mora da se... Jeste, bilo je ti žurki, to je ludnica bila. A i ti si bio na žurci? Pa bio sam jednoj, da. A ne, to je bio after party, nije bilo žurka. A dobro. To je bio after party i mogu ti reći da lepo si nas ugostio. Pas, brate, domaćin, šta da ti kažem. To sam barem imao uvek. Ja sam bio ovako ludak kad sam bio domaćin. To je to, što bi se reklo, ovako, srpski domaćin. Pa šta? Dođeš, ugostiš, počastiš. Otišao si, nisi ni hvala rekao. Nema veze, ajde. Bitno si sad si zahvalio. Tako je, evo, hvala ti mnogo. Bitno ikad, bitno. Tako je, što ti kažeš, moraš da prođe vreme, da sagledaš. Tebi baš trebalo vremena, brate, a? Tebi je baš trebalo, a? Cirka neki 20 godina. Ti kao da si 10 godina bio kod mene. Ima to, 20 godina. Pa ima, brate. Ne znam, pitaš za vreme, ja sam prestao pre 5 godina, ja ne znam, pitaš, nemoj mi periode, to ne znam. Bravo, ali prošao neki period, da, bilo je. A pazi ovo sad, seliš se za na Floridu, sunce te, što bi se reklo, ogrejalo
Ali opet, što ti kažeš, misliš svi da su protiv tebe, jebote. Pa dobro, tu, brate, tu je donekle bilo, možda sam tu donekle bio u pravu. Tu sam i počeo da igram na svežinu nešto i počeo sam i što kaže, ajde, donekle da doprinosim. Možda ne na tom nivou, s obzirom da oni to imaju, što se kaže, to rangiranje tih pikova i onda shodno tvom rangu, tako su i očekivanja, što kaže, prvi mora da ima 40 pojena i 30 skokova i 20 asistencija, onda drugi već za nijansu niže i to je to. Tako da nije ono šta ti možeš, nego šta oni od tebe očekuju. Ali, kažem, već sam počeo polako da doprinosim košarkaški, počeo sam igram, svidjelo mi se, prijava mi taj grad, tako reći, mislim, grad ko grad nije nešto, ali klima sjajna. Počeo da igram, igrao s ovim drvetom, Havardom, igrao sa njim. Supermanom, da, Superman. Igrao sa njim, on je isključivo bio dole reket, ja sam mogao gore malo da širim, vamo tamo, međutim, vidim ja, tu nije bilo nekih baš namera u tom smislu da se mi tako nadopunjujemo. Taj Toni Batije igrao, i ja sam ulazio vamo tamo. Međutim, stvarno taj trener Brian Hill, on je stvarno želeo da ostane. Tad smo igrali ja sam došao na polosezoni, pa sljedeću sezonu smo igrali, ja mislim sa Detroit Pistonsima smo igrali play-off, ušli smo sa 8. pozicije, oni bili prvi. I to mi je baš onako to što se vraćamo sad na navijača, i da si u protivničkom timu naš, mene to radilo, brate, što sam došao u Detroit, pljuvali su me, ja rekao, samo pljujte, brate, to volim, brate, razumeš, šta sam još imao tu vatru u sebi. I tu smo igrali, tu je Dwight nešto, neki stomačni virus, kao boli ga, boli stomačića, vamo tamo, nije igrao. I ne sjećam se ja tačno sad statistike, ali sam donekle dobro odigrao, s obzirom da smo bili totalni, oni su bili favoriti u svakom segmentu. Dobili su nas 4-0, ali nismo se baš predali. I tu sam tu seriju 4-0 smo izgubili, ja sam, ajde kažem, pokazao neke tragove šta bi moglo da bude. I donekle, da, zaboravio sam to da su na kraju polosezone, kad sam došao, mi ponudili 40 miliona 10 godina, oni sami ponudili i sutradan sami povukli. Gde su mi još sa glavom koja uopšte nije bila u vinklu, još su se zaigrali više, razumeš, kad si ti klinac dobio 40 miliona na 4 godine, još u gradu u kome želiš da ostaneš i da igraš. I tu su mi se igrali, razumeš, i sa emocijama i sa svim, da su kao, hoće, sad neće. Čekaj, to je bilo preko noći, bukvalno? Preko noći. Da ja kažem, ok, ja sledam i to sa strane, odigrat ću ja celu sezonu tamo da pokažem da bi mogao potencijalno nebitno i da nisu to te pare, da su manje pare, nema veze. Nisu pare sad poenta. I ostao sam ja te cele godine, donekle sam odigrao u redu. Naravno da može to mnogo više, s obzirom sam drugi pik i ta njihova očekivanja. Međutim, kažem ti, kraj sezone, izlazni sastanak, onaj što imamo, Brian Hill kaže, ja ne počnem sezonu bez tebe, ja presrećan. Uopšte ne pričamo o parama, o ugovorima, nego ne počnem sezonu bez tebe. Mark kaže, idi kući, odmaraj, uživaj, čućemo se. Brian Hill dobio otkaz, dolazi Stevan Van Gundy. Stevan Van Gundy ne zna ni da igram u NBA. Ne zna da postojim uopšte, brate, razumeš, ne interesam ga u životu. A možeš ti priznati kad je Brian Hill je bio u New Jersey pomoćnik, kad se ja bio tamo i baš te nahvalio dobro. Da. Znači, šta će čovjek? Mislim, imao je neko poštovanje preko... Greši ljudi, šta će? Da, ali vidiš, je vidio, smenili su ga, brate. Greši čovjek. Tako da nije do njega, da, smenili su ga, pa nisam rekao do njega, smenili su njega, došao, nije to uopšte, tako da ponudu uopšte nisam dobio. Nikako. Ja u tom momentu govorim, Marku, može, Mark, sve, ali iz mog nekog iskustva, nemoj samo, brate, Memphis, nemoj samo Memphis. Čekaj, pusti Memphis, stani, čekaj ovako. Imam ovdje, prekidaš, brate, čekaj ovako, nemoj da mi trčiš za Memphisom, brate, Memphis je, rekao si ovako, to svi znamo da je bulja, ja nisam bio u Memphisu, ne znam kakav je, ali tebi verujem na reč da je krš, ali ovo me zanima, Hido je bio sa tobom u ekipi, je li tako? Brat Hido i ovaj tvoj Superman. Da. Zanima me saradnja sa Hidom. Pa šta će, Hido je brat. S Hidom smo imali sjajnu saradnju. Hido je onako, što kaže, naš čovjek. S njim sam mislim, nismo se čuli kad sam otišao iz NBA, brate, ali smo bili baš onako, sjajno smo se slagali kad sam došao tamo. Mislim, da znaš ga ti. Znam, upoznali smo se mi, vidjeli smo se ovo posle na par puta, nego smo se sretali, pa je... Pa ludak, nabada srpski, pa nabada srpski, onako nabada, onda se ja sprdam sa tim, onda
Tako da imali smo non stop tamo vamo, što kaže, ja njega, on mene, znaš, tako da baš smo se dobro onako slagali. A čekaj, sa Dwight Howardom nešto nisi bio presrećan, brate? Pa znaš kako Dwight Howard onako čuda neki lik, brate, vidiš, on i danas je neki čudak, vidim kako sad vidim da neki čudak žestoki, Pa on ima neke teorije, nešto, nemam pojma, fazonu kao nikad se nisam u životu potukao, isključivo izbjegavam, nikada nisam igrao basket na polju, znaš, to je, ne znam, on ima u procentima koliko postoji mogućnosti povrede na basketu na polju, znaš, ja gledaš čoveka, brate, brate, od stene odvaljan, on priča kod devojčica, razumeš, tako da, nije da se nismo slagali, on je bio zvezda ekipe, ne možeš ti s njim, generalno, svi ga čuvaju, ekipa ga čuva, uprava ga čuva, svi ga čuvaju, on je taj projekat koji se čuva, tako da ti donekle možeš da se čuješ, razumeš, nemaš ti tu ni pravo, ni mogućnosti, tako da imali smo samo jedan neki okršaj na terenu, zato što je on znao dosta biti bezobrazan u situacijama kad je nemoćan, razumeš, kad neko zapne protiv njega, pošto, znaš kako njemu se košarka svodila na jedan dribling i unošenje u koš, tako da ako to ne može da uradi, još par puta ako ne može to da uradi, onda će pokušati nešto, a nije mangup, pa pokušat će nešto da uradi da bi to nesposobio. Mene laktom nekim krenuo grknem, pa sam ga jurio po terenu, razumeš, i onda ti vidiš čoveka koji, neće u sukob da uđe, a mislio bi sad, brate, da bi te smoždio. A delo je duplo veće od tebe. Da, međutim, on se povlači, brate, razumeš, i onda još kad više se povlači, onda još dobiješ, dođi vamo, brate, dođi vamo, razumeš, a ti još dobiješ, šta je bilo, bre? Tako da, ali generalno ta ekipa mi se svidjela, bila je donekle, ajde kažeš, bila neki par veterančića, ali je bila mlada ekipa, onako i dobra ekipa, grad super, sve super bilo. Međutim, kažem ti, eto, da se desilo, ne znam šta bi bilo, oni su posle potpisali Rashad Lewisa, najveći ugovor dobio, u to vreme 130 miliona, ništa nije odigrao. Tako da oni su u njega uložili te ogromne pare, sad kažem, znaš, otko sad, mislim, dakle, meni prava sad ja pričam i da su meni potpisali, bili bi ali ne, hoću kažem, većina njih kad potpišu maksimalu, povuku ručnu i jebi ga, to je i njemu. Tako da mogli smo sigurno da se slažemo, ja sam tad i što kaže, imao i samopouzdanja i što kaže, još sam bio u ljubavi sa košarkom i voleo sam i kažem ti, on je bio isključivo dole, ja sam mogao s polja, međutim, kažem, nije se to baš onako, dosta smo se malo ja i on, ja mislim da je utakmice počinio Toni Batijon, ja sam očekivao da ćemo nas dvojica početi, pa ćemo se nadopunjati, međutim, nije to baš bila takva volja njihove, sad šta bi se desilo da smo ostali, znaš, da li je otišao Batijon, ne mogu se setiti tačno, da li bi mi onda ostali u paru, u tandemu da igramo, nemam pojma, nije se desilo, tako da kažem ti, ne mogu sada nagađam. Hoćeš da ispričaš ljudima, brate, za Milorada u Sarmu u Orlandu, kako je spremao? Ne mogu setiti, brate. Ne mogu setiti. Kako, brate? Ne mogu setiti, ja Sarme Mičko. Danas se smijem, brate. Ne mogu setiti Sarme, brate. Red kupusa, red mesa. Red kupusa, red mesa. Ja se sjećam samo njegovi paprikaša. Doći si na ti kuvam, brate. Paprikaš za doručak, za ručak i za večeru. Svaki dan paprikaš. Čale, brate, pa nemaš sam paprikaš. Kaže, pa to sam sinoć učio, šta sad ti zagledaš, brate, gledaš, tražiš dlaku jajetu, pa jedi, kao šta ti fali? Pa ne fali mi ništa. Ja, pričao si mi to sam zapamtio, da smijeli smo se kod Lesavi kad je bilo, sinoć da ti tata spremi sarmu. Ja se obradovao, može, kaže, ja dolazim, red kupusa, red mesa. Kralj, pa on ti ode u prodavnicu, ne zna da bek na engleski, brate, donese sve, brate, donese sve. Kako doneseš, brate, kako? Sine moj, znaš njegov, sine moj. Kad je Joe Dumars došao, brate, jel tata priča engleski, ne priča, prevodimo. Kaže Čale, okej. Sve prevodi, brate, ja mu prevodim 20 minuta, ove priče 20 minuta, kaže Mičko na kraju, okej. Šta okej, brate? A sve ja njega razumem, samo ne znam da odgovorim, sve ja njega razumem, pa daj bre čovječe, reci mi šta čovjeku da kaže, šta okej, kaže on, okej, brate. Ovo 20 minuta priča, okej, brate, kaže. Nikad on nije tada priznao da ne znam. Znam ja razumem, ali ne mogu nikako dođem u komunikaciju. Šta znaš, brate, si lud. Brate, Mičko, legenda. Već, vidi, možda bi proigrao da me Ćale nije vukao u Home Depot svaki 2 dana. Da gledam motorke, brate. Kako? Brale moj, on dođe i dosadno mu i sedi samo škriće zubima.
šta vi radite u Americi, ovo je ovde propast, ovo je dosada, ovo je vamo, ovo je tamo. Čale, brate, šta treba? Vodimo Home Depot da vidim tamo šta ima. I onda gledamo motorke, one brale moje, zagledamo one motorke, pa vidi ovog materijala, vidi ovi, kaže, i onda mi, brate, po 3-4 sata gledamo, umjesto da odmaram, ja sam imam po Home Depot šetam, razumeš? To je haos. Da smo bili na sajmu automobila, brate, sajma automobila kad smo bili u Americi, u Detroitu, brate, grme auta, vamo, tamo gleda. Vi Čale, eto, vidio Maybach, Maybach. Kad je vidio Volkswagena, brale moje. Allah vide auto. Vidio Taurega novog. Allah, brate moj, vide auto. Vidio ovo. Pa žal, ne moću, brate. Kad je vidio Fociku, brale moj, kak je ovo sve pada u vodu. Nula sve, brate. Može mislio da je tas i dalje da u Sarajevo prave, brate. Ja mu kupim to da ga obradujem, kupim mu Taureg, ali V8 benzin. Ja rekao, Čale, od tebe auto, sine. Kaže, hvala do neba. Penje se gore. Jel ono benzin, majke? Ja rekao, jeste. I niješ ga meni, kaže, brate, izvoli ti ga vozaj. Pa ko će to puniti, sti lud? Pa to ne puniš ga, ti puni ga ja. Bio do Šipa, jednom vratio se nazad, kaže, eno ga u garaži, parkirao sam ga, nemoj mi ga noći više, kaže, eno ti ključ tamo, do Šipa, 3 put ga punio nazad. Jesi ti normalan, brate? Ono troši ko ludo. Dizer mi neki šalje pod hitno, ono ne pada mi na pamet više duđemo. A, brate, rođeni. 2.0 dizel, brate. Sti lud, kad je ušao, razočarao se. Benzin? Pa si ti normalan? Pa šta je s to? Ko će sipa, Gde mogu krokodil da ga pojede, brate, na Orlandu. Ja vičem s terase, on leži na bazenu, brate, da krokodil mu stvarno prilazi. Ja vičem, ja rekao, krokodil, kaže on, daj bre, budala jedna ćuti. Pa krokodil. Kad je on vidio, brate, ovaj viri, brate, našao tamo su one močvarice, brate. Kad je Zagreb, kad je zema, kad je zašlajpalo. Pa govorim ti, potko znam, ludače, da me ne zezaš, kakav krokodil? Pa rekao, krokodil, čovječe, bože, beži, da me tu sunčati normalno. Nije stalno izlazio 3 dana, burazeru, nigdje. Ni gladan, ni žedan, nisi gladan, kaže, ništa, jeo pre neki dan, kaže, ništa. Pa kaže, što mi nisi rekao da ima krokodila? Pa ima čovječe, bože. Mićko, car. Pa car, brat. Inače slabo pliva, pa smo onda da se u bazenu nešto se počeškali vamo tamo, ja krenuo da ga davim. Nisam znao da sam se zapravo čovjek davio, brate. Nije pričao do kuće nije otišao, brate. Ti oca rođenog da zadaviš, mamo, tamo, breko, zezo. Šta se zezo? Ja sam imao momente kad nisam vazduha imao. Ja sam bio momenta da se udavim. Inače, Milići slabo plivam. Kaže, sti lud, kaže, neće priča sa mnom, otišao kuće, nismo se ni pozdravili, kaže, brate, ludače, jedan kaže da me udaviš. Pa rekao, Čale, brate, šta ti je? Mićko, Bog, brate. Veliki pozdrav za Mićka ako bude gledao, brate. Nadam se da se neće naljutiti. Ne znam da li ima gore. Mićko? A neće, brate. Neće. On je gore, on je izolovan, brate, on je izolovan od medija i toga svega, on čovjek živi. Uživa. Prenećemo neko, verovatno. Hvala Bogu. Verovatno. Ovo je bilo. Memphis. Muke tvoje, tantalove, što bi se rekao. Šta ću, brate? Ti nećeš, što bi rekao ja meni ovde, da. Vi nećete, a ja vam usta guram. Da, oni već se odvoja, mi kao ne damo taj rad. Pa da, došao sam tamo već sa tom negativnom, ne znam kako da, energijom, brate, sam došao tamo. Ajde, imao sam tu Gasola i ovoga Navara, tad je Navaro došao, što kažeš, šta ja, brate... Da, i on je pokušao da tamo. Šta ja da kukam, brate, razumeš, 2 legende, razumeš, tu, ja sad kukam kao meni ne prija, njima prija, brate. Međutim, šta sad, znaš, Memphis baš u lošoj situaciji. Imali smo njega i to je to. Grupa građana, klasično. Idemo iz grada u grada, cirkus iz grada u grada, dolazi, razumeš, na kažnjavanje i to je to, znaš, bili smo loši smo igrali. Ja sam počeo nešto dobro, imao sam neku povredu ruke i očigledno mene nije trebalo puno da bi ispao iz svakog vida košarkaškog, tako da imao sam tu. Nisam iz rotacije, ja sam i dalje bio u rotaciji. Nisu imali kog drugog, pa su morali mene da igraju, razumeš. Ali nije to bilo to i kažem ti, grad kao grad, mislim, mene nije prijao, kažem ti, bukvalno, znaš kako čovjek treba da bude, ja sam barem takav, moram biti srećan u tom, mora da mi prija i okruženje u kom živim, znaš. Takav sam, znaš. Ono baš nije bilo okruženje koje se meni svidjelo, grad ko grad, mali gradić, onako, kako, ne znam ni kako da ga opišem.
ne puno dešavanja, ne puno mesta gde bi ti sad mogao da odeš. Onako sve se svodilo stan, košarka, stan, košarka, stan, košarka i to je to. Tako da, kažem, bio sam tamo, mislim, koliko, 2 godine. 2 godine, i tu je bilo to, tako reći. Ja sam mislio da posle toga da je to, manje više. I sad, kad vratim film, da sam možda tada, bio toliko pribran da sam se vratio nazad u Evropu, možda bi to bilo drugačije sve izgledalo, međutim, ajde, sada ćemo i dalje da nastavimo o daljim situacijama koje se izdešavale, ali tad sam bio baš onako odlučio, definitivno rekao, vraćam se, ne želim više da ostajem ovde. Ne ide, mislim, glupo bilo više. Međutim, posle nastavljamo dalje ili šta? Da, cepa, ne, sad te puštam, uživam. Posle došao je Minnesota. To je isto opcija. Ček, da nisi ti nešto bre New York? Bravo. Da, trade je bio. Nisi ti nešto ostao tamo, nešto kratko? Trade je bio u New Yorku. U New Yorku sam, tada je bio Mike D'Antonio je trener, trči, pucaj, sjajna priča za mene, ali u situaciji kad sam bio u Detroitu, sjajna priča. U tom stanju mom košarkaškom i mentalno, sjajna priča, međutim, ja nisam bio više taj igrač, taj tip igrača. I to trči, pucaj, ja sam i onako bio u konfuziji još samo tamo kad sam došao, to je tek konfuzija bila žestoka. I što se, svelo se na to, brate, nisam teo da idem ni utakmice, brate, nego sam, picu naručim, odadim slekove trbušnjake i to u slučionici, picu, mir, šejk, dok oni završe utakmice, ja sam već u kolima, idem kući. Razumeš? Nisi izlazio? Nisam izlazio, kakva, ko će izlazi, brate, razumeš, šta ću? Ja sam njemu rekao, razumeš, ne vredi, nije to, razumeš, međutim, oni su nešto pokušavali, međutim, teško je bilo dopreti do glave i tako da tu se manje više ništa nije dešavalo i dolazi sada Minnesota. Minnesota, dobra. Dolazi kako se zvao, Bože, ne mogu setiti. I tamo je neki Mark, jel tako? Ko je bio generalni GM? Kurt Rambis je bio trener, nije neki... generalni menadžer, sad sam ga vidio dalje u Londonu, generalni menadžer, klip, vidio sam ga, zaboravio sam, setit ću se možda. I on dolazi sastanak, trade u Minnesota. Ja kažem, brate, nemoj da me tradeš, pravit ću ti sranje slučionici, napišiti haos tamo. Znači, ne interesuje. Brate, na trenizima ću da doveću vas do ludila, verujem mi. Reku, nemoj da me, ostaje me na miru, čoče Boži, idem nazad da probam da spasim što se spasiti može i nemoj da pokušavaš. Međutim, ja vidim, brate, to ne odustaje, znaš. Ne odustaje u smislu, kaže, mi ćemo tebe svakako da te uzemo u tradu, pa ti kako hoćeš. Ja nemoj, i oni hoće, ja nemoj, oni hoće, i na kraju, ajde napravimo dogovor, kaže, evo, ne znam koliko ostalo do kraja sezone, 3 meseca, nemam pojma. Evo, budi mesec ili koliko smo se dogovorili, kaže, mesec dana, ako ti se ne bude svidjelo u smislu, ako misliš da je ista priča kao i sve ostale, slobodan si. Ko je problem, što? I odemo tamo i stvarno taj Kurt Rambis odmah kaže, igraćeš 20 minuta, razumeš, minimum, može izražiš poruku, nemam pojma, vama sam samo cepa slekove trbušnjake, nisam štrčao puno, jeo pice malo, rekao, pa bolje ću moći. I stvarno krenuo mi ti par utakmica, meni, vratila se donekle ljubav, brate, igrao je nešto gore, loptom i rukama, tražio ih na backdoor, vamo, tamo, što ja mojeg volio, s tim pasovima da petljamo, počeo malo da igram, dobio malo osjećaja, tamo, donekle onako stvarno, donekle, ajde kažeš, sviđa mi se, ali opet smo grupa građana, klasična, razumeš, ekipa koja ide samo čisto se pojavi, da se pojavi na terenu, znaš. Pa rekao, hajde, znaš. Međutim, ja taj ostatak sezone odradimo dobro i oni zagrizuju i ponuda mi ugovor, čovječe Bože, ja mislim, ja nude ugovor. Ti ih teo penzioniš? Ja te penzioniš, kažem, nude ugovor. Pa naravno ću potpišem, razumeš. Ja potpišem taj ugovor i desi se opet promjena. Ode Kurt Rambis dođe iz Sakramenta što je voleo ovoga... Rick Adelman, da. I sa njim od prvog momenta osjetim nekomunikaciju. Vidim da je očuvan čovjek, da mu nisam prijao, da mu se
da mu nisam bio simpatičan, nemam pojma nešto ono. Od samog starta nismo imali tu neku komunikaciju u smislu trener igrač, nego onako bio je sa mnom onako na distanci. Očigledno mi igrao zato što je morao da mi igra, zato što sam potpisao taj ugovor pa je morao da mi igra, zato što eto nije imao drugu opciju. Ja sam na to sve još pospešio tim donekle slabim igrama ili igrao na toplo hladno, što se naravno nikako ne ceni, ne poštuje, tako da i onda dolazi ta priča gde Nikola je došao. To je druga godina ili? To je druga godina, da. Nikola je tu došao, sad da li nije bio, ne znam, upuđen na njegove kvalitete, mogućnosti, ne znam. Uopšte ne znam, sam ja morao da igram zbog tog potpisanog ugovora, iako je Nikola potpisao neki ugovor, a nije bio toliki, ali i uglavnom došao je do toga da je Nikola mene saopštava, kaže ja ću tražiti trade u fazonu, idem dalje, ne vredi, sedim ovde, ne igram vamo tamo. Ma rekao, koji trade, Burazeru, sedi tu, bre, kakav trade, još samo ti dodeš s kim piće popijem, s kim da porazgovaram, pa nema više živaca, ovako sam pukao skroz, da još ti dodeš, ti normalno, stani, bre, rešit ćemo to. Rešit ćemo ja rešenje. Malo zadnja loža, premicač, donja leđa, ne može niko ti prvo donja leđa, to ti najjače, razumeš? Savet za mlade, donja leđa, ne može niko da provali. Nemojte savet, nemojte, to sam ja kreten. Ja, naravno, donja leđa, pa šta bi s donjim leđima, rekao, boli. Ušina, promaja, brate. Ne mogu ništa tamo. Međutim, ja znam čovjek ludak 30 pojena daje po utakmicama, razumeš? Ja se vratio, nema na mapi, ja mislim, barim ću s klupe da uđem, ne ulazim iz klupe, brate. Rekao, Johnny, nismo se tako dogovorili, evo, ti me zakucao za klupu u Burazeru. Pa znao sam si toliko dobro, da je toliko, bre, polako, stani god. I tako i bi, brate, on pročepi, razumeš, ja ostade sa donjim leđima i prepunom ostao na klupi. On pročepi, ti zatvori, to je to. Nisam se više ni vraćao, razumeš? Nisam se više ni vraćao. A dobro, učinio si jedno dobro delo, Bog te nagradio, otvorio si čovjeku put. Ja učinio dobro delo, brate, kad ljudi nisu prepoznali u njemu, šta ja da činim dobro delo. I to je bilo to, brate, i onda Mark preporučuje Boston, rekao, gde ću ja u Boston, brate, pa ti nećeš. Ja kažem, znam kako ljudi mene vide, oni mene vide kao, eto, tog nekoga što će da sedi na klupi i da bude zadovoljan, što imaju pravo da imaju tako mišljenje, ali to nisam ja, brate. Ja sam izgubio suštinu, izgubio sam sve ono što sam bio, što sam volao da budem i lider, i vođa, i loptu, rukama i sve to više, a to negde u meni tinja, ja nisam ovo, ne mogu da budem ovo, nema veze ni pare, sve na interes. Neće biti tako, međutim, tako je bilo, mislim. Kevin Garnettovi su tamo igrali, ekipa top, ja ne znam što sam na terenu, razumeš, trčim stepenice gore kao nešto, razumeš, spremam za UFC, a ne za, razumeš, i to je trajalo dok je trajalo i ja sam jedno veče rekao, Zorana, pakuj decu, pakuj stvari, rekao, to je to, stavljam tačku na ovu muku, brate, rekao, dosta više, onako, šta, rekao, vraćamo se kući, ja više ovo da igram ne želim, rekao, ni pod ovim uslovima, ni ovako, rekao, ovo više ne ide. I ono tu malo bilo u šoku, ono kao, jesi ti definitivno, rekao, definitivno se vraćamo i ja ću da saopštim klubu da više, da odlazim. Ono si u šoku. Kome odlaziš? U treneru ili ovom GM-u? Ne, pa utakmica je bila protiv Toronto, ja mislim igrali kući, ja došao, onako oni kao, ajde, kasniš vama tamo, rekao, ko kasni? Ja sam davno zakasnio. Rekao, braći, odo. Kevin Garnett onako kao, pošto ono u svom, on priča sam sa ovom pred utakmicu, ono fazonu kao, važi, brate, kao, ha, i kao, nastavi, ovi svi kao, ha. I ako dok rive se, rekao, Burazeru, rekao, hvala na svemu, rekao, odo. Gde ćeš, čoveče, Bože, večera sam mislio stigra. Ma, rekao, svi ste mi mislili večeras, rekao, gotovo je, pa to nema više. I on kreće ono kao, nemoj te herojske priče, brate, to ne pali ko mene, to kao, nemoj da odustaješ. Ja sam davno odustao, rekao, brate, nemoj to odustaješ, kao, nemoj da ostavljaš, nemoj, bre, bori se do kraja, nemoj to, rekao, brate. Ipak kao samo košarka, kako nećemo. Rekao, nemoj da pokušaš, rekao, definitivno, rekao, samo zato što se ja zahvalim, pokušali ste, kasno je za bilo koji pokušaj, rekao, to je to. I on ovako šok, ja izlazim, još jedan se poziva s ovima i odlazim, brate, i ko su vidio se otišao stvarno sutradan, kako se zove, Tyronn Lue, što je bio trener pomoćni, došao, brate, ispred kuće, ovako na auto i ovako.
Ja rekao, i on kao, čekaj, brate, stvarno? Kažem, Njima ne možeš dopet do mozga, kao da. A lova, rekao, kupite čokoladu, brate, šta, koja lova, šta sad, pa nije sve u lovi, rekao. Ne ide, ne vredi, muči se, ja mučite vi, šta sad? Da zbog para, da sad ostanem da patim i vas i sebe do kraja sezone, brate, to je rekao, brate, meni malo fale napred neku glupost, znaš, ja sam sa glavom, ja nemam mir, ja sam u nemiru konstantno, brate, znaš, u tenziji sam, u nervozi sam, meni sve živo zasmeta, razumeš, toliko ovo dugo trajava, ovo mučenje mene samoga, sebe, rekao, to toliko dugo traje da stvarno ne želim više da uopšte odugovlačim. Bojim se, rekao, znaš, flipnuću nešto, napriču sebi dugoročne posljedice i probleme, bolje pružimo ruke, idemo dalje. Tad iz Zora imala majka imala nekih zdravstvenih problema, hvala Bogu, sve na kraju bilo dobro, to je bio jedan, ajde kažem, od razloga što se vratio, tako se to i navelo da je to jedan od razloga što se vratio, međutim, ajde kažem, donekle je to bio, mogo sam ja nakon dobre operacije, što kaže, kad se sve završilo pozitivno, mogo sam se vratiti, međutim, to nije bilo uopšte opcija, znači opcija je bila da je to gotovo. Oni su mislili kao odlazim, pa kao dobro, otiđim, to s majkom što imaš, završite, pa dođi. Međutim, nije to bilo, ja sam bio definitivno odlučio. To je to. Čekaj, imali smo nešto, spominjao si Garnet, kad si došao tamo da je bilo, ako padne klapna, nemoj na mene. A nije, to su ovi u Minnesoti. Minnesoti, Beasley ekipa, znaš. Pošto, znaš, meni se svodio dan da dođem, ćutim, odem, vratim se, odradim, ćutim i to je to. Znaš, redko kad sam se nešto sad ulazio u njihovu tu euforiju, govora o košarci, ko je koga izbacio, prednja pomena, ko je kome zakucao u fazu, ko je kome našao, ja to nisam uzio te njihove, brate, priče, to, znaš, nije mi interesovalo, donekle, brate, ja sam neku svoj život živeo, razumeš, mašto o povratku kući i o nekim stvarima koje su me u tom momentu, nažalost, više interesovane, košarka. Tako da, onako, pogotovo tu, na sve to nezadovoljan, non stop, ja nađem sebi razloga da budem nezadovoljan i kad ga nema, ja ga nađem. Tako da, uglavnom sam dolazio onako ljut, besan, odradim, spakujem se, odem, vratim se i onda je bila varijanta, kaže, brate, onako bude, ako ti flipne, nemoj, brata, ja te obožavam, brate, ja te stvarno obožavam, znači, jeste da si, brate, vidim da ste vi Srbije naši, da imate to, brate, šta ako, pa, brate, ćutiš puno, mnogo si, brate, besan, znaš, nemoj pusti, brate, a rekao, daj, bre, čoveče, Boži, bre. Nemoj na mene. Nemoj pusti to, brate, rekao, nema od toga ništa, rekao, pusti, brate, živi svoj život, uživaj. Čekaj, ovo sad, beše, Pekman je jedini, nisi imao nikog od naših tamo kroz ekipu, tako? Samo on. Kako je bilo to, makar malo da ti je to lakša, tu muku tvoju? Pa, brate, provodili smo vremena zajedno dosta, baš smo dosta vremena provodili zajedno. Kad god smo mogli, bili smo zajedno. Na putu pogotovo, vamo, kad god smo mogli, bili smo zajedno. Mislim, blizu smo i živjeli, bili smo dosta vremena smo provodili jedan sa drugim i što kaže, on je bio tada sam. Ja sam bio s porodicom, tako da smo se što kaže, viđali kod mene, uglavnom kod mene, on je sam živeo, pa smo kod mene organizovali da se vidimo, da sednemo, da pojedemo. Tako da dosta smo se družili. Znaš kako, nisam ja nikada gledao njega kao konkurenciju. Zato što to je bio već period kad sam se ja donekle bio ugasio, tako da nisam gledao nikakvu konkurenciju. Ja sam gledao samo da sebi stvorim atmosferu i neke okolnosti u kojima ću da živim, da mi budu prijatne donekle. Mislim, naravno, porodica je osnova, to je temelj, to je ono što me držalo u smislu da, ja sam davno teo da batarim s 20, sam teo batarim, pa zbog porodice rekao, ajde, bilo bi glupo. Porodica je taj temelj koji me nosio, supruga, deca i to je ono što je radost neka koju ne možeš da poredi sa drugim stvarima, ali ovo mimo terena i što kaže ti neki trenuci, razumeš, gledao sam da mi donekle bude prijatno na treningu, da mogu s nekim da prozborim na prije, posle treninga, putovanja konstantna. Tako da to sam pokušavao sebi da stvorim i onda tim njegovim odlaskom rekao, znaš, šta ću sad? Nemoj ti, mislim, ima tu momaka, sjajnih momaka, ali nema mi zajedničke teme o kojima možemo da razgovaramo, znaš, jednostavno. Oni ljudi imaju svoj neki način življenja i stvarno žive za tu košarku, sve im je ta košarka, samo o njoj pričaju, razumeš, i eto. Malo gangsterske priče, vamo tamo, malo naš, košarka i rep, ko je koga isprozivao, ko je koga napljuvao u brate, kakve rime, kakve, to, i to je to.
Znaš, i ono ti kad se ne nađeš tim, znaš, on počne s tom pričati, ti gledaš kod tele, brate, on kao tebe to ne zanima, a ne, brate, ne, nađeš drugog. A glupo je da im puštaš ti ove naše repere i Toma Zdravkovića i ovo to bi tek, da se iskidaju. I onda kažem ti, znaš, nismo imali tu zajedničku temu za razgovor, znaš. I onda sa Johnnyom rekao, ajde, pogotovo to moje stanje u kojem sam se nalazio, rekao, treba mi neko, brate. S obzirom da volite jedan i drugi dvojku, kafanu, pa verujem da je bilo... Da, naravno, brat Johnny. Ajde od ovih, kako se zove bre, od ovih, kako to ne zove, organizacija tamo, šta je bilo najbolje? Gde bre? Od ovih klubova gde si bio. Mislim, to je bilo tebi tmurno sve, ali nešto da kažeš, ovi su stvarno dobro organizovani. A brate, svi su oni organizovani manje više identično, brate. Sve je to organizovano manje više, pa ti si bio. Pa bio sam, da, ali opet kad slušam priče, kod ovih je tamo 6 puta bolje nego... Sve je to identično manje više. Bobi kaže u ovom, kako se zove, u San Antoniju 8 ljudi radi 1%, kaže, ja dođem u Detroit, to je jedan radi 8 poslova. Pa dobro, ja nisam generalno ko Bobi ulazio u detalje ko šta radi, brate, nije me to interesovalo, brate. Bitno da je sve funkcionisalo, znaš. To sve funkcioniše manje više besprekorno. Nemam sad koga bi mogao da izdvojim, da sad kažem da je neko bolje ili ono manje bolje funkcionisao. Sve to funkcionisalo manje više isto. Znači, sve su te ekipe generalno imaju te neke svoje trenažne centre koji su bili onako baš, ajde, neki su bili manje opremljeni, neki više, ali su generalno imali sjajne uslove za rad. Sale, hale su bile sjajne, putovanje, mislim, svi su imali privatne avione, putovali smo, parkirali smo se ispred aviona, što kaže, dođeš, parkiraš ispred aviona, tu te vrati, razumeš, nemaš kontrole, nemaš preglede, nemaš ništa, znači sve nam je bilo olakšano u tom smislu, tako da hoteli, naravno, svi najbolji hoteli koji su u gradovima, to smo posećivali, tu smo bili smešteni. Mislim, znaš, ne možeš ti tu da imaš jednu zamerku u smislu organizacija je besprekorna, znači oni su u tom smislu besprekorni, tu nema tu kompromisa, to se sve vrhunsko, od putovanja, od smeštaja, od hala, treninga, znaš i sam tih trenera, pomoćnih imaš koliko hoćeš. Možeš u 12 uveče da ga probudiš, on će u 12 uveče dođe, brate, skrmeljava onako da ti dobacuje loptu, tako da oni su neumorni, znači oni žive za to, znači nema ne mogu ili uvek su tu, uvek su spremni da ti izađu u susret, pitanje je samo tvog voljnog momenta da li ti to želiš. Sve ti je otvoreno, sve možeš, znači, i oni to cene, oni cene rad i poštuju rad. Znači, kad ti radiš, kad si ti posvećen, oni to cene. Ti će šansu da dobiješ pre ili kasnije, znaš, ako si bitan, ako si prevarant, znaš, možeš ti biti najtalentovaniji na svetu, znaš, oni su generalno radnici, takvi su. Hard workeri. What? To je of to. Course. Of course. kako je rekao Milorad? Okay. Šta kaže? Može. Daj mi, ajde ovako, izdvoji mi nekog najtežeg protivnika tamo što je bilo za čuvanje. Pa fizički Šekil. Gurao si sa njim? Pa jo sam, brate. Pa pitaj ga, brate, nije se proslavio, braš. Je tako? A nije se proslavio, brate. Si ga vratio u detinjstvo? Pa, Komarac. Pusti me ti priča, brate, daj koš majstore. Zezam se, njega sam, on je fizički bio, kad se nasmije na tebe, ne mora da uđe u dribling, već si, brate, od pritiskom velikim, kod da se šleper parkirao na tebe. On je bio u tom smislu fizikalija, a Gasol, brate, on je, znaš, ne Koji? Znaš, pa u to vreme Pau Gasol, mislim, posle je Mark sjajnu karijeru napravio, ali Pau Gasol mi je onako, znaš, ne znaš šta da očekuješ od njega, znaš, ti ne možeš njega ni fizički nešto sada opteretiš kada on tebe okrene nešto, pa ti se nešto izmigolji, pa ti da neki koš faul, razumeš, on je bio tu onako najteži za sačuvati, da ti ne da koš, zato što je na sve imao neke, na svaki pokret on ima neki dodatak koji ti nisi mogao da predvidiš, jer znaš, misliš imaš ga potpunoj kontrolima, nemaš ga, znaš, on sigurno. Imao sam par prilika situacija da čuvam Dirka, to ono kao vidi sačuvaj ga, brate, on pljusne 20 komada. Dobro je ovako sam ga imao, brate, ovako sam ga imao, pa šta si ga imao dati 20? Ali imao sam ga ovako, malo falilo. Tako da, i njega sam par puta čuvao, isto je fascinantno, brate, čovjek se raspada, razumeš, znači, imam ga moje, brate, ma kakve,
u facu, bap. A ne, stvarno Svaki ima put si ono za ovoliko, trčanje, one svaki neki put si gegavi za ovoliko hvat. kratak i svaki put ti ga u facu ga onako metne lagano, razumiješ. Svaki put ti misliš nema šanse, ne može da tu sam, telo uz telo, gotove, razumiješ, samo ne krene, ma kako. Svaki put si za ovoliko kratak i svaki put ko kapuć. Pa, brate, rekao, dakle si ti je. Švabo, brate. Švabo, uporan. Tako da oni su, ajde kažem, znaš, nikad ja nisam imao problem, kažem ti sa tim, ono kao Dwight Howard, tako te varijante, ti fizikalci koji se ključuju više na tu varijantu, jedan dribling i da ga reš, to sam obožavao, razumeš, to sam volio, nego ovi su, ti su najgori ti, brate, što su, znaš, ono, ne znam šta će da uradi, nemaš, kao Joka. Znaš, će levan da ja samo će za leđa, će, nemaš pojma šta će, razumeš, ono. Kad te zavrti Zavrti, na brate. malom prostoru. A to ti kažem, Postaneš da. Ti su mi bile najteže za čuvanje takav tip igrača, a Poga Sol je bio baš takav tip. Te okrene, pa te vrati, pa opet te okrene, pa te cine, pa ti... Brate, ajde završi više, da idemo dalje, brate. Šutnije, brate. Ne mogu više, zavrtilo mi se u glavi. Haos. Imaš neki potez svoj tamo koji ti, nešto što si uradio da ti rekao, wow. Pa ima, brate, puno sad, ne se setim. Nešto bi izdvojio, brate. Ja znam, meni je i dalje u glavi ona blokada. Od onih 100 pojena sam dao, pa ima, brate, će da vratim film, brate, bilo je pojena, brate, 100 upisani tamo, brate, pisat će tamo i dalje. Pa ne, brate, znaš kako, ono, znaš, imamo mi to na grupi, bilo to zezanje, samo leva, brate, desno nisam koristio nikada, da sam koristio desno iole, možda bi se bavio košarkom ozbiljno, ali ja sam se isključivo oslonio na levanđu. Pa naš, ono, moje klasično, brate, dole okretanje, pa kretanje na levo, brate, nemam gde, samo levanđa i... Ima si neka i prekucavanja, bilo i toga, brate. A gde sam prekucavanja, to je fantastika, brate. Ali, kako se je... Šta je Dikembe rekao, brate? Ajde da vidimo. A Dikembe, ludak, brate. Dikembe, nešto si imao pretio, pa nije on imao, ne, Dikembe imao te varijante da proda mladim igračima tim koji dođu u ligu na centarskoj poziciji, imao je tu varijantu da mu proda tu priču, razumeš, gangstersku u fazonu kao, alo, ne možeš ti protiv mene tako, ono. Dikembe gangster. Pa ne, ali je prodavao, pa kome prođe. Znaš, on proda tako mlad centar, pa mu se unese u facu bez razloga, razumeš da mu se kao nešto, znaš, sad... Ali onaj klip što imaš, znaš, to nema veze s onim, znaš, ljudi misle kad sam ga zalepio, da nije to. Nije rampa začetnik. Začetnik nije, znači, povod je bio, ja sam ga čuvao, a on je protiv tako mladih igrača imao varijantu da digne laka, pa ti nabije laka tu grktan, pa te kao zida, znaš. I onda je on digao lakat iz jednome, međutim, ja sam uzeo pa sam ga kresno po bubrezima 2 puta, laktom i sve snage se očišao, nek sam ga očišao, onako, i to je njega onako, i sudija naravno svirao faul, i onda on spustio loptu, i ništa ga razumije šta priča, brate. Ja gledam, rekao, brate, tamo dobio prvi put šansu, brate, nisam igrao, ništa dobio šansa, rekao, vidi ovoga indijanca, rekao, nemoj ti, brate, te složim sad ovdje, razumeš, suspenzija, neću igrati nikad više u životu, razumeš, gdje si me ti sad našao kralju, prvi put dobio šansu, onaj me ludak pustio da igram, ja trčim, srećan, brate, zalepio Tracy, zalepio njega, tamo, dao neki šut, brate, leko ludilo, ovo, ono. I ovaj kreću, ništa ga ne možeš kontati, brate, onaj naš engleski, afričko-engleski, onaj, ne skontaš što, ja rekao, brate, nemoj, pusti, brate, nemoj to. Tako da to je bilo... Više, ja sam mislio da to vezano za rampu. Ne, to je bio povod, znači, on uzme pa ti ovako, pa kao, zidate, pa ti ovde stavi, znaš, i onda kao čeka da vidiš da se povučeš i ćeš njega po bubrezima 2 puta, znači, sudija svira faul, ono spusti lopti kao... Vidiš, neće se ovako završiti, znaš. Nemoj to, brate. Nemoj to, prijatelj, samo što su me pustili. Samo što sam izašao sa robije, nemoj. Deš mene, više se patim kukavac, spusti me, brate, da igram ovo, nemoj što mene nađe kod drugog. Majko Vila. Ajde ovako, ajmo na repku. Zlatnu repku, krenut ćemo od Letonije, ali tako? To je bilo 2001. Da. Kadetsko? Osvajanje. Kadetsko osvajanje. Tu ste vi pometlali njih kvalitetno sve, ali tako bilo nešto? Pa dobro, nismo pometlali, smo pobedili, osvojili smo to, da. Osvojili smo, tad ekipa bila Bogdanović, Perović, Šulović, Micov, onda Bože, što je bio kod tebe?
Veljko Tomović. Je beše Šljivančanin isto. Veljko Tomović tada bio broj 1 kadet on je bio najbolji kadet u Evropi tada. Veljko Tomović. Šljivančanin, Vule, Vukašin. Pravo. Aleksić, tako je. Tako da lepa ekipica i tad osvojili smo, ja mislim da smo Grke pobedili u finalu, tako nešto ne mogu setim. Tad igraju i onaj Sofoklis, onaj Baby Shack igrao za Grke. Da, to je da kažem prvi neki veći uspeh koji se napravio tad smo to osvojili. Tu ti faktički skrećeš svu pažnju na sebe, svih skauta. Pa moguće, pa ne znam, nisam ja, mislim da kažem, bio najsvesniji kad je ta pažnja i kad se to sve, ajde kažem, izdešavalo. Kad sam skrenuo tu pažnju na sebe, ne znam da li je to bilo tada, nemam pojem, nisam pratio, nisam bio upućen sad šta se dešava mimo terena. Nisam znao, nisam baš ni pratio to, ali znam da je posle ono gde sam bio svestan kad smo igrali taj kup Radivoj Korać ili taj Uleb kup, šta je tad bilo, znam da su na sve te utakmice dolazili po 14-15 skauta, to znam, to sam bio upućen. I u Grčku su dolazili i svuda gde smo igrali, bili su tu, gledali su, pratili su. Tako da to znam da je bilo, a što se tiče reprezentacije, kažem, to je to bilo prvo osvajanje i onda, kažem ti, posle toga ide dubioza žestoka, što kaže, bio sam deo reprezentacije te 3 krizne godine, ako ćemo tako da ih nazovemo, pričamo o seniorskoj košarci. Tako je. Koje beše bilo prvo, 2005? Peta, 6., 7. 5., 6., 7. Znači to su te 3 krizne godine gde sam ja bio deo reprezentacije i krivo mi je zbog toga, zato što donekle snosim odgovornost za te neuspehe, zato što se očekivalo generalno, naravno se očekivalo od tih veterana kao što... Dobro, nije baš tvoja odgovornost. Nema veze, ne pričamo o 5. Pitam 6. i 7. Pričamo o 6. i 7. Svakako da smo imali tu ozbiljne igrače kao što Rakočević, Marko Jarić, Gurović i kažem ti, to su igrači sa nekim respektom i sa nekim iskustvom. Mi ostali smo bili, ajde što kaže, bez nekog većeg iskustva, ali se nekako s obzirom na to što je mene okruživalo, što kaže ta priča o nekom talentu, o nekom, što kaže, igraču od koga se puno očekuje, nisam doprineo zato što, kažem ti, došao sam iz NBA, ako sam ja, kažem, kratko bio tamo, ali sam već donekle bio u poziciji gde se nisam puno pitao. Ja sam došao tamo i shvatio sam da će jednostavno biti neko ko će da čeka. Očigledno je to uticalo loše na moju psihu, tako da ja sam došao ovde, a ljudi koji naravno nisu upućeni sa stanjem, mislim, čuli su, vide da ne igram, ali nisu upućeni sa mojim stanjem, oni su očekivali da ja sad dolazim za reprezentaciju, dolazim kao neko o kome se priča, kao neko ko će da diktira, da pravi razliku. Međutim, ja sam to, kažem, kao što se dešavalo dok sam igrao u Srbiji, tako se to prelilo i na reprezentaciju. Isto sam igrao u tim etapama. Igrao sam u etapama dobro, pa onda bilo loše. Pa u etapama dobro, pa loše. Naprimjer, to je uticalo i na ishod meča sa Nigerijom, gde smo mi izgubili, gde sam ja trebao da napravim neku razliku sa Nigerijcima, gde bi mi, da smo njih pobedili, možda sve bi bilo totalno drugačije. Mislim, ti znaš, bio si. Posle smo pobedili, ne znam, Venezuelu, Kolumbiju, koga nemam pojma šta, i onda smo igrali 2 egal meča sa ozbiljnim reprezentacijama, sa Francuskom i sa Argentinom, 2 egal meča gde smo mogli čak i da dobijemo, da su se neke okolnosti malo promenile i da su išle na našu ruku, tako da sebi moglo, što kaže, to su te nijanse, što kaže, koje dele neuspeh od potencijalnog uspeha. Mi smo mogli da budemo i deo tog uspeha, nismo. Opet kažem, krivim sebe zbog te utakmice sa Nigerijom, da se nisam video, a morao sam da odigram protiv onih igrača, morao sam bolje da odigram. Nisam i to je to što se kaže, onda poslije imamo tu Španiju, gdje sam imao onaj skandal sa sudijama, pukao mi film i tu je bio skandal sa tim sudijama, ali generalno suđenje je bilo skandalozno, ali mislim, to smo morali da očekujemo na neki način. Mislim, svi koji smo u košarci znamo da nam je suđenje bilo naklonjeno svo vreme dok je Bora Stanković bio predsjednik. Promenili su se neke stvari, došlo je na naplatu to kad smo mi igrali, očigledne neke stvari se dešavale na terenu,
Ali mi smo to morali da budemo spremni na to da očekujemo to. Znači, mi smo morali da budemo mnogo bolji, da uđemo u utakmice mnogo ozbiljnije i da napravimo mnogo veću razliku da bi taj kraj meča mogao da bude rasterećeni. Mi smo ulazili u utakmice, to su završnice koje su bile dosta egal. I šta si tu mogao da očekuješ? Egal završnice dolazi na naplatu. Znači, i ti si pobeđivo sumnjivo tamo. Sad neki drugi ljudi se pitaju, tako da kažem, ajde ne pričamo o tim stvarima, ali kažem generalno, eto, to su te 3 godine krizne, ta 2005. što kažeš da se ja nisam puno pitao, a da smo mi mislili da, iako sam došao vidim da uopšte nije pričalo ni o drugom, ni o trećem mjestu, nego isključivo, ja rekao, super, ovo su... Evo me zanima, to je, pazi, 2005. igraš za reprezentaciju, igraš u svom gradu. Dolaziš iz NBA pun snage. Pun snage. A u stvari to je maltene pripremljeno da ovim već tad veterani da se oproste sa zlatom. Pun snage, Bože prosti, jede malo decu što kaže, pun snage, želja, volja, sve prisutno, ali jednostavno, znaš kako, ja ne mogu da ulazim u ono što je reprezentacija u tom momentu planirala, kako je savez jednostavno funkcionisao i šta su njihovi planovi bili. Ja to ne mogu da ulazim u te stvari. Opraštalo se od Bodiroge, koja je velika legenda, opraštalo se od Željka Rebrače, koja je također velika legenda, bio je tu i Dejan Tomašević, bilo je tu dosta igrača koji su bili na završetku karijere. Ali opet, eto, ja, iskreno moje mišljenje da se taj oproštaj mogu i drugačije uraditi. Po meni, greška da ti pošalješ kući Aleksandra Pavlovića, Saleta, koji je tad igrao, ajde, nebitno, igrao je sa LeBron Jamesom u petorci Clevelanda, kad su oni bili tada u vrhuncu snage, napadali su, išli su ka ja mislim, play-offu, igrali su, ja mislim, tad i finale, posle su igrali finale. Da. Ali bili su onako u zaletu ozbiljno. Igrali su ozbiljno u košarku. On igrao petorku sa LeBron Jamesom u Clevelandu, tada Sale, koji je po meni sjajan igrač bio, on je tad poslat kući, što meni donekle nije bilo jasno. Dobro, ima malo više tu je više i politika nego... Pa dobro, ne znam, sad ne mogu da uđem, samo kažem, taj mi potez nije bio jasan i kažem ti, ja sam tada osjećao da mogu da doprinesem dosta, međutim, nisam igrao. Šansu sam dobio, ja mislim, protiv Letonije da igram. Igrali smo, sad neću kažem da je zbog mene bilo, ali isto smo se mučili, bio neki egalan polovremenu, ubacio me tu, ja sam se razletao, neke rampe polepio vamo tamo, dobili smo to tamo, onda on rekao, igraćeš. Ja rekao, hvala, u svakom slučaju zadovoljstvo je veliko, zadovoljstvo je čast igrati za reprezentaciju, rekao, drago mi da je prepoznat da bih mogao da igram, međutim, protiv Francuske, opet nešto je bilo, da li sam igrao, nisam igrao, ne mogu da se setim, protiv Francuske smo igrali na odlučujuću utakmicu, muka, patnja, ne možemo nikako, i ona na polovremenu rekao, spremi se, igraćeš. Znaš kako, klinac, koliko sam ja tad imao? 21 godina. 20 godina, da. Mislim, spreman, brate. Međutim, mi smo malo prene iz NBA, znaš, a to je u Evropi tada bilo dosta, osuđivali su zagrevanje, znaš. Mi bacali smo one flotere, one varijante, znaš, zagrevanje bilo više, se razdrmaš, ne se zagreješ, ja sam zagrevan bio. I to je bilo fascinantno, da li je Željko vidio, on je vidio mene kako se zagrevam i nisam igrao drugo polovreme, to mi je tek posle rekao, kad je bilo na stani panik, kad je bilo natezanje, posle onih konferencija, koje meni nejasno, na konferencije i sve, posle toga kad smo seli da razgovaramo, on mi je saopštio da nisam igrao zato što me video na zagrevanju s drugog polovremena, da sam se sprdao na zagrevanju, znaš. Ok, ti si trener, ti se pitaš, ne možemo tu ništa da zamerimo, on je u tom mom zagrevanju video neozbiljnosti, video je čoveka kome ne može da veruje i to je tako uradio, nema tu šta. Ali kažem ti, odlazak Saleta mi nije bio jasan i kažem, pretpostavljam da se to oproštaj od Dekija i od Željka mogli smo da je tu prvu utakmicu odigrao, da se oprosti čovek i da ga ispratimo ogromnim aplauzom i da idemo dalje. Očigledno da su oni imali drugačije namere i mislim, znaš i sam, Deki je legenda velika, Željko je velika legenda, bez obzira što su oni opraštali, oni su imali veliku želju da igraju. Nikad ne bi sigurno rekli da, ajde se oprostim, pa oni sigurno su prihvatili svaki izazov koji im je dat. Sigurno im je rečeno će igraju. Mislim, Dejan Bodiroga i Željko kaže, nećemo da igramo. Naravno će da igraju. Znači, neću ni reći, ja neću. Vidim, ali pazio sad, pričamo, mi dolazimo tamo poslednja provera, mi dolazimo sa Železnikom kao vaš
trening, utakmicu, mi smo vodili cijelo vreme. Ti da vi vodili. Bilo je natezanje, teo ti to da priznaš ili ne. Nemo sedeti utakmicu, ali ako se ti sećaš, moguće. Posle otišli, imali smo onu zajedničku večeru tamo, kako se zvao hotel. Pa kažem ti, meni nije bilo baš onako, kažem ti, vidim ja da, rekao, ajde iskusni su, vidim kako se priča, vidim da se drugo mesto ne spominje, rekao, ovi su sigurno odlučili da super. Ali ja sam vidio tu nekih nejasnoća, klinac sam bio, ali ja sam tu vidio nekih nejasnoća i to me plašilo, to se na kraju ispostavilo kao problem. Sada, poštujem, cenim, sve poštujem, cenim, ali kažem ti, jedino ta konferencija štampa mi nije bila jasna. Mislim da smo svi bili, a i Željko je bio upućen u situaciju u ekipi, znao je ko s kim ne može i ko s kim može i znao je ko šta radi. Malo, kažem, poštujem, cijenim njegov rad i njegove uspehe, sve, ali po meni iznošenje prljavog veša pred nacijom kad je pad i kad je loš rezultat, malo bez veze, znaš. Po meni ne možeš da pričaš i da kažeš kako ja snosim svu odgovornost i na kraju sve prebaciš na igrače. Znači ja mogu sad da kažem ja snosim svu odgovornost za svoj neuspeh, ali kriv mi je LeBron James, kriv mi je Carmelo Anthony, kriv mi je Larry Brown, svi su mi krivi i onda na kraju kažem, ali ja snosim svu odgovornost i ja sam bio budala. Ne, brate, ja sam bio budala. Ti ljudi mi nisu dali da igram zato s razlogom, brate. Ja sam njima dao sam im za pravo da misle sam budala i da sam neko ko ne zaslužuje šansu. Ja sam im dao za pravo. Oni to što nisu meni dali, mogu ljudi do sutra, brate. Ali ja sam zaslužio takav odnos njihov prema meni. Sad to kažem, znaš, jedno je preuzeti odgovornost, a drugo izneti neki prljaveš. Mislim, svi smo bili svesni sukoba unutar reprezentacije. Ti sukobi traju dugo. To se nije desilo 2005. To je od malih dana. Od malih dana se neki ljudi u reprezentaciji to nisu podnosili, nisu volili. Mogli smo, bez svakog se može. Tako se moglo, ako smo radili na atmosferi, na tome da sve funkcioniše kako treba, onda neki igrači, moglo se nekim igračima zahvaliti iz opravdanih razloga. Ne zbog toga što ti, sine ili momče, ne zaslužuješ zbog svojih kvaliteta igara, nego zbog toga, znamo zbog čega, zbog ovoga i zbog ovoga. Mi smo se između vas dvojica odlučili za njega i to je to, gotova priča. Ili sesti otvoreno razgovarati i pričati na tu temu da li ta dva čoveka ili ta druga dva čoveka mogu zajedno da funkcionišu i da sve ostave sa strane zarad uspeha tima. Ako ne može, daj da rešimo to. Mislim, najteža pitanja se donesu na sto pa se reši, brate. Ljudi smo, brate, sedam pa razgovaram. Dobro, treba, jebi ga zajebano je to preseći, ali znam, ali samo kažem, znaš, kad vidim, možeš ti mene da voliš i da mrziš, ne interesuje me. Možeš ti Željka da voliš i da mrziš, ne interesuje me. Ja čovjeka poštujem u smislu šta je sve uradio. Ali opet, kad ja pročitam, kad kažu legendarna izjava, to je meni sve sem legendarno. Da, ono je bilo baš onako sve sam legendarov. Znači, opet kažem, ja mogu da izgovorim svašta, ali šta stoji iza svega toga? Znači, ne snosim ja od svoju odgovornost, ja sam već svu odgovornost prebacio nekog drugog. Ja što sam izgovorio usmeno, ja preuzimam odgovornost, sam sam sebe slagao. Znači, tako da, jedino to, kažem, ta 2005. A kažem, za ovo ostalo sve, za 6. i 7. to je sad priča teška. Bili smo 6. i 7. zajedno, da, i to je Japan i Španija, ali Japan onako, to je što zanimljivo je bilo, naletili smo na Špance, one su oduvali i tu smo završili. A 7. je legendarna. Ne zbog izjave tvoje skandala, nego cele pripreme kako su tekle. Od Kovilova, to je bilo sa bratom Okom, da, to je bilo baš onako, ja Moku volim ovako, što kaže... Legenda je u svakom smislu, ali baš onako specifične pripreme, specifično sve specifično, nešto čim se ja nisam susretao do sada. Znaš i sam, imali smo i određeni sukoba, posle toga smo opet nastavili dalje, što kaže njegovo euforično, šta je bilo, tako da bilo je svašta, ali kažem ti, jedno baš onako specifično prvenstvo, što ti kažeš od samog starta, od samih priprema pa nadalje. Sve je izgledalo onako drugačije. Neprofesionalno. Pa dobro, brat Moka, ja kažem za njega, brate,
vrhunski, srce ti da u kafani vam tamo, razumeš, ali on je očigledno drugačije to shvatio. Mi smo stvarno za njega ginuli. Mi smo ginuli za njega, zato što je prenao tu emociju. Mi smo ginuli za njega, ali on jednostavno je takav tvrdoglav i on je imao, znaš i sam, imao je neke načine pripreme, jednostavno njega nije interesovalo ni koji smo mi rang, ni da je to seniorska košarka, njega to što nije interesovalo. Znači, on imao svoj način pripreme, svoj način zagrevanja, imao je svoj način treninga pre utakmice, onda kad sam ja seo, kad nisam teo da kad je rekao neš biti u petorci, pa rekao šta da radim, neću. Ne želim da učestvujem u ovome. I onda sećaš se sam, bilo je svašta. Dobro, malo išao posle da te grli. Ali smo ginuli smo za njega zato što je imao tu emociju i on je onako baš znao da prenese to, ali kažem, očigledno to iskustvo vođenja ekipa nije imao i onda meni koji sam se, nisam se ni ispilio u tom momentu, manje više igrački, a su mi neke stvari bile nejasne. Ako smo 45 minuta radili bacanje na tablu i utočavanje pleja i ti završavaš, mogu, brate, može li kraće? Čekaj, igrali smo, dole na podu, i znaš da smo igrali... Pa znam, ali da. Sukob je nastao između mene i njega onda kad smo trčali 45 minuta, on bez majice napred, kad smo trčali pre Rusije, jel tako, pre Rusije smo trčali, kaže, ima 45 minuta trčanja u krug. Ne, to je na prvenstvu, ja sam otpao. A ti si otpao? Nisam ja. Tad je sukob nastao. Ja sam mislio da si bio. A dobro, ali vama sam seo, nisam teo, pa ja rekao, neš igrati, rekao, ne moram, brate. 45 minuta trčimo u krug. Međutim, on je takav tip, znaš, ti njega... Stara škola. Ti njega možda prihvatiš, da ga ne prihvatiš, on je takav i to nema promene, znaš, to nema promene. Ali sat vremena obavezan bazen. Obavezan bazen, da, nemoj da neko nije došao, brate. Svi moraju na bazen. Diče šamaranje, pa da, pa šta ti. I onda on pliva i onda oni ortaci mu mere vreme. Koliko da. I onda će bio ortake, brate, što mu je kao, da bre, nemoguće, bre, kraće je bilo, bre, ne radi ti ta stoperica, bre, će razviješ stopericu, kraj, brate. Ja, car. A poslednje tvoje nastup za reprezentaciju bio sa Dudom, jel tako? I to se nešto i nije baš završilo slavno. Pa jeste, da, pokojni Duda isto bio legenda, što kaže, trenerska, došao je tu, to je bilo pred one kvalifikacije. Mi smo kvalifikacije tada da igramo. Aha. I ja se tu javio, međutim imao sam problematiku dole sa petom, baš me bolela peta i Ahilova me bolela, šta se desilo, mi smo tu snimali, manje više to bilo sve u redu, ali ja sam bio baš onemogućen da igram i on je stara škola isto, gde ja onako što kaže nisam mogao sa nekim stvarima da se složim, sigurno sam trebao s obzirom na kredibilitet njegov i na sve, ali nisam naš to kad je luda glava i onda hoćeš da isteraš neku pravdu. S njim sam imao pa neki sukob, ali mi smo to sve ostavili po strani. Ostavili smo sve po strani, on je čak i mene i hvala mu na tome, onako dao mi je neko samopouzdanje i vetar leđa u smislu, kaže i povređenom značiš kao fazon, ako možeš i preko povrede malo, kaže i povređenom značiš. Ja kažem, glupo je, nisam neki period ni trenirao, rekao, glupo je sad ovi momci ovdje koji ginu već koliko, mesec dana, sad ja dolazim kao tu šepajući, kao velika zvezda, Darko Milić dolazi da popunjava nečije mesto, kao šepajući, zato što kao ja mogu, mislim, bez veze. Ispostavio se kao, momci su odradili kako treba, ja sam se povukao, ali znam da je bila tema razgovora, tema priče u medijima da smo bili u sukobu. Nismo bili u sukobu, imali smo 2-3 sukoba vezano za nešto. Jedno se desilo slučajno, nisam se pojavio na nekom užini nekoj. Moralo je sve, znaš, kod njega je moralo sve i to je okej. Ja se nisam pojavio slučajno, nisam znao. Ali pošto je prethodilo, pre toga je zabranio neki sladoled da se jede, ja sam namjerno otišao i uzeo sladoled. A sladoled je bio iza njega. Sladoled je bio iza njega i on je zabranio, bili smo u borima, kao ne možete sladoled vamo tamo, ja sam mislim, brat, da meni ceo život zabranio, nisam ni mogao, nisam ni imao, pa mi zabranjivali, rekao sam još ti zabranio, brate, sladoled, ja ostavio porodicu vamo tamo, što nemaš sladoled? Nemaš sladoled, leto, Gorica na zemlju. Ja, budala, razumeš, odem i iza njega usipam jedni sladoled i naravno, svi su u smeh, svi su ovo, svi su ono i to je njega čovjeka naravno pogodilo.
tu smo imali razgovor, ti tako nastavi, slobodan si vamo tamo, rekao, ok, sve, znaš, tako da to je bilo prvi put. I drugo sam se požalio na dresovi kapa što su bili nekad opereš ko šmirgla, ovde poderete sve ovde ovako, oni kapa, oni dresovi. Pa nisam se ni napravio pametan, nek sam, eto, da ublažim obuku ispod podmajicu, ono da mi samo ne dare ovde, odare me sve, baš onako su bili, ne znam, onako specifično su bili tvrdi pa se pravi. Plastika, brate, ajde. Da, ne znam šta je bilo. I to je isto bilo dosta osuđeno u smislu, znaš, samo ti si jedini. Znaš, ti jedini, i onda sam ja naravno to ti jedini imao sam odgovor, pa zato što i ostali ne smiju ti kažu ništa, razumeš malo tamo, aha, znači ti je, pa rekao, zato što nemaš ko ti kaže, ne smije niko ti ništa kaže, brate, ja smijem. Tako da i tu je bio taj, a to su sve što kaže, mislim, znaš dobro, koliko da, ništa nije strašno, pa znaš toliko koliko smo prošli nesuglasica sa trenerima i koliko je bilo sukoba, to su sve sitne neke stvari koje su dešavale, to je proces, to su pripreme, ostali smo svi svoje porodice, imamo loše i dobre dane, kad si raspoložen, kad nisi raspoložen, što kaže, ljudi su na moru, ti si gore, razumeš, igraš za svoju reprezentaciju, časti, ali opet imaš te uspone i padove. I onda čovjek koji ima autoritet, razumeš, kredibilitet i koji, znaš, on je navikao tako da funkcioniš. Međutim, znaš, ja sam uvijek volao da donekle malo kršim te pravila i to sve, razumeš, znaš, to ne može, ajde vidimo da može, znaš, pa što ovo, pa, znaš, međutim, znaš, kod njega je to moralo biti vojnička disciplina, što čoveka u svakom slučaju razumem, ali mi smo se razješli, što je najbitnije, u najboljem mogućem odnosu. Dobro, bio je on Jack, brate. Naravno. Znao je on to sve lepo. Veliki trener, pa naravno. Ispegla. Recim ja, šta bi zvojio za najteži moment u karijeri? Pa ne znam, bilo ih je dosta. Sad kad vratim film, iskreno ti kažem, ne bi mogao. Na primjer, i ono kad sam, eto, kad sam ušao onih, ne znam, minut 2 finale, protiv Lakersa, kad sam dobio onaj udarac i polomio ruku na 4-5 mesta, tad je, na primjer, bio skup reprezentacije koji bi sigurno meni značio, nebitno da li bi prošao, da li ne bi prošao, ali bi sigurno značile te pripreme reprezentacije, pa i da ne odem. Ja mislim da ta Švedska bila. Ne. Ne, ti si draftovan četvrte olimpijada. Tako je, Atina ili tako nešto. Moguće. Kad je bio isto kuršlus. Tako da to bi mi, ja mislim, mnogo značilo, na primjer, da sam bio pozvan, a mislim da sam trebao da budem pozvan na te pripreme i da nisam otišao, pripreme bi mi sigurno značile, u nekom procentu bi mi značile, s obzirom da sam tu godinu celu presedeo. Međutim, eto, desilo se to što se desilo, sigurno s razlogom, polomio sam tu ruku i jednostavno nisam bio sam odsečen cijelo leto. Čekaj, zamisli stvarno koji je to maler, ti ulaziš u finale, brate, onaj te pušta i to, taj 1 minut da ti da i ti polomio. 1 minut i pukne me lik i ovako mi natekne ruka i ja Larry Brown pokazujem da kod izađem trese mi cijelo ruka i on me gurne me obe ručke unutra i kaže, ćuti bre, šta kukaš, ćuti igraj. Ja kažem, pukla ruka, brate, ovako, nateklo u sekundi, ovako nateklo i trese mi se ruka. Kaže, igraj, kaže, tako, gune me onako s obe ruke. Evo, dao sam ti šansu. Joj, brate, kako sam bio na iskušenjima da ga iskidam. Čovjek ti da šansu, a ti tako, u finalu. Imao sam s njim baš onako par situacija, to je baš onako, gde onako me par puta je gurno to tako, pa smo se zakrvili baš, pa onda sutradan dođe, pa ajde da radimo individualno, znaš. Imao je te fore, znaš. Pa dobro, matori lisac. Namaz, da. Tako da to je jedna od težih, onako, možda situacija kad pogledamo u smislu šta bi meni značilo bi sigurno, te pripreme bi značile sigurno. Prošlo je to leto, što kaže, zalečujući rane, i nisam tu igrao, onda sam se pošao, kaže, sljedeća sezona, identična neka priča. I kažem, posle su to sve bile baš velike oscilacije, gore, dole, padovi, usponi, što kaže, padovi su bili jači od uspona, usponi su bili delimični. Ove padovi su bili baš žestoki. Tako da, iskreno ti kažem, ne mogu sad da izvučem sve neke detalje šta je najteže bilo, ali kažem ti, više je bilo loših nego dobrih, kažem opet, zahvaljujući meni samom. Oni ste te pitao, to me zanima, ispad onaj na Evropskom prvenstvu u Španiji, ti
posle kad si se ohladio malo, jel ti bilo žao, brate? Jel bilo negde ono pokajanje, brate, posle toga ili... Pa nemam, pa mislim ti kažem, to nisam ni ispovedio, iskreno ti kažem, nikada. Sve sam ispovedio, ja mislim to nisam ni ispovedio. Pa donekle sigurno način na koji sam se obratio nije lepo. Mislim, nije lepo da se obratiš bilo kome. Znači, nebitno ko je bio u pitanju. Bile su sudije u pitanju, moje mišljenje, sudijama je moje mišljenje. Nema veze. Ali sigurno način na koji sam se obratio nije u redu. I na nivou košarke koji se u tom momentu igrao, Evropsko prvenstvo koje se igralo. Tako da sigurno nije način da se obratiš, nije način, nije ni moment, nije ni mesto, nije ni vreme, nije ni, što kaže, izbor reči koje sam koristio, sigurno da je ružan, spominjući nečiju decu i ćerke, nemam pojma, tako da sigurno da je ružno, kažem da je ta krađa postojala je, sad to ide njima na dušu, što kaže, ako ti nečiji rad, trud i neko što kaže izgara neko vreme i priprema se za nešto, ako ćeš ti na to da utičeš negativno svojim lošim ili namerno lošim odlukama, to ide tebi na čast. A Bože, oprosti mene što se kaže, što izgovorih sve te bljuvotine na račun, što kaže, dece i na račun ljudi koje ja ne poznajem. Ja poznajem te džukila, ne poznajem, mislim ne poznajem njih, a s njima sam imao direktno ili indirektno sukob, ali ja pomenuh ljude koje ne poznajem, ja decu njihovu ne poznajem, ne znam. Ovo me zanima, jesi imao plan kad si rekao da nećeš više da igraš, jesi imao plan šta ćeš radiš posle? Nisam imao ništa, nikakav plan nisam imao, završio sam, otišao, kažem ti, kupio zemlju i rekao šta ću sa tom zemljom i rekao, malo se raspitivo, rekao hajde nek mi bude osnova ta jabuka pa ćemo ako Bog da širiti neke druge kulture i tako sam to i krenuo sa tom jabukom i nisam imao. Bila je neka varijanta neke gradnje, izmakla mi je možda i hvala Bogu što jeste. Izmakla mi je neka gradnja, bila u startu, trebalo nešto da se uđe u neku gradnju, hoću, neću, vamo, tamo, valjda su čuli ko sam, šta sam, pa se bilo natezanje oko cene. Među vremenu ja kupim zemlju i kad su oni odlučili, ja sam već faktički bio odustao od toga. Tako da, što kaže, ajde, izmakao sam se iz grada, otišao sam iz tog ludila gradskog, otišao sam, što kaže, u tu neku poljoprivredu koju ljude vide kao joj lepota u prirodi, mislim, to je sve sem priroda, sve sem lepote, to je borba ozbiljna, ali opet da kažem, donekle nisam bio u gradskom tom ludilu, u tom haosu, nek sam bio mimo svega toga, bio sam, nije to ni priroda, ali sam opet bio napolju. Šetao sam, što kaže, uživao sam donekle u tim nekim situacijama kad ti gledaš od onoga cveta, onoga pupoljka, pa cveta, pa posle kad se zametne onaj plodić, pa posle izraste ta jabuka, pa je ti tretiraš, čuvaš, pa se ona boji. To je taj neki proces stvaranja koji je mene faktički motivisao i bilo mi je drago. Međutim, nije to samo to. Imaš one druge stvari koje su mnogo teže. Treba plasirati, treba naplatiti, treba postići cenu, treba postići kvalitet i to je, znaš, tržište je faktički postalo jako zahtevno i sve što je nekada prolazi, više ne prolazi, znaš. Sad, samo tebi za zlatni derešac kaže previše žut. Pa, brate, zlatni derešac, ime samo kaže. Treba da je zeleniji. Znači, tebi treba zeleni, zlatni, žuti, greni, smije, treba ti opet, sve ste pobrkali, čovječe Boži. Međutim, naš tržište kad nešto traži, ko te pita? Ko te pita? Neće i gotova priča. Tako da ja kad sam vidio da oni iz godine u godinu to se non stop menja, i kalibar, i boja, i ovo, i... Rekao, čekaj, čovječe Boži. Znači, ovo više nije ona obična intenzivna proizvodnja jabuke, znači, oni tebi svake godine traži nešto drugačije. A ti zavisiš od vremenskih uslova, da li to možda postigneš? Znači, vremenski uslovi tebi diktiraju da to možda postigneš. Ti možeš u malom procentu da utičeš na to, a to je mali procent, sve ostalo je... Da, zato oni lepo GMO guraju. Pa će malo da nas sataruj sa tim i ovako nas pršću. Sad će i sa tim da nas... Ajde, bre, dokle više, pustite nas, bre, na miru. Ovo me zanima, koliko ti je vera pomogla da, što bi se reklo, smiriš se i sebe i svoju gordost i sve to? Kažem, brate, slava Bogu za sve. Zahvalan sam Gospodu svako večer. Sam zahvalan Bogu na ovim prilikama koje su mi date, na tome što je, kažem, kroz ovaj projekat voćnjaka, ja se opet, kažem, nadam da je nameru imao tu da od mene sačini boljeg čovjeka, zato što sam očigledno bio na stranputici jednoj, misleći sam najpametniji da sve znam, ali eto, Gospod je kroz taj projekat mene provukao kroz teška i velika iskušenja, kroz tih 10 godina koje sam bio,
i na kraju opet pokazao da je prisutan tu samim tim što se kaže, što sam sad, ajde kažem, na kraju kad se sve podvuče crta, ja i taj voćnjak i taj ceo projekat na kraju neka uspješna priča, što je dobro ne samo za mene, nego i za sve zaposlene, za sve ljude koji su bili indirektno ili direktno uključeni. Tako da kažem, zahvalan sam Bogu svaki dan, eto, tim odlaskom na Hilandar, da sam, eto, ja udostojan da kročim u svetinju i da se donekle razbudim, da krenem da se budim. Tako sam i počeo, kažem ti, da se budim i velika zahvalnost, kažem ti, Gospodu na svemu i na porodici koju mi je, što se kaže, evo to, ja kažem opet, gledam tu dečicu, ne verujem da su moja, što se kaže, u smislu vaspitanja, u smislu ponašanja i svega, pošto znajući sebe i kako sam se ponašao i kako sam se ophodio prema životu i prema svemu što mi se dešavalo, pretpostavljam da bi negde i njima odmogao svojim savjetima koji bi možda po meni bili dobronamerni, a njima na štetu. Tako da kažem, hvala Bogu na tome što me doveo u red baš u pravo vreme, kad njima trebam da odgovorim na mnoštvo pitanja, a odgovori moraju biti donekle logični i normalni. Tako da kažem, eto, ne znam šta drugo kažem, eto, sem slava Gospodu na svemu. Ja sam generalno trebao da budem, kažem ti, opet u rangu onih koji su u potpunosti stradali i poslovno i materijalno, u svakom drugom smislu, ali eto, kažem, Gospod me je prigrlio, nije me pustio da totalno stradam, nego me prigrlio i ja sam donekle prihvatio taj poziv i kad je bilo najteže nisam odustajao, nisam klonuo ni duhom, ni misleći da sam prepušten sam sebi i da će to ići. Verovao sam, do zadnjeg momenta sam verovao, bez obzira na okolnosti koje su bile jako teške. Verovao sam da će to da bude kako treba. Iz mog ugla, što ja znam, bilo je tu mnogo i dobrih stvari koje si ti radio, za koje se ne zna, tako da kapiram da je stigla nagrada za sve to što si učinio. Ali Bog, ja mislim, i kroz to kad me je razbudio i probudio i kad je u meni probudio to saosećanje i empatiju koju je u meni probudio time što sam, eto, kažem, izašao u susret u nekim situacijama i pomogao. Opet kažem, ne pripisujem ja to sebi zato što ja da ne mogu, ja ne bi. Nego i sam je Bog meni stvorio uslove i ja sam bio u situaciji da pomognem, nego ja nisam jednostavno imao taj osjećaj. I on je u tom momentu jednom probudio meni i onda kad sam to krenuo, ja sam u tome osjećao i sreću i stvarno satisfakciju sada. Ne pričam o tome sad kako ispadne kao da ja sad svakodnevno pomažem, ali kažem, to mi je satisfakcija, to mi je sreća. I nikada nisam gledao prolazeći kroz te teške trenutke, pa zašto? Zato što znam, to je jako velika zamka i opasnost da pomisliš u smislu zašto meni. Znaš, uvek vratiš film pa imaš samo minut da razmisliš, imaš toliko kredita da dobiješ po ušima da je to neverovatno, znaš, tako da nisam sebi dozvoljavao nikada da kažem pa što meni, što se meni srušio voćnjak, zaslužio si Burazir, pa što zasluga, sve zasluga. I tako sam, hvala Bogu, tako sam na stvari gledao i zato, kažem, donekle i nisam poludeo psihički, s obzirom na sva iskušenja koje se dešavale, pa je to priroda, pod vedrim nebom proizvodiš. Ja sam gurnuo ogromna sredstva u to i očekivao sam neki povrat od toga, tako da nije to nešto, sad sam ja to uložio sa strane, ali ne živimo od toga, mi smo živjeli od toga. Da. I kažem, slava Bogu, zato i nisam pukao u tom smislu, zato što sam imao čvrstu veru i sve te stvari koje su mi se dešavale, prihvatao sam kao opomenu i kao nešto što meni treba da čini na dobro. Znači, to nije kraj. Slušaj, nije kraj. Grad nije kraj. Svaki put je bilo muka, tenzija, nervoza, panika, šta će biti i na kraju bude kako treba. Bude gore, dole, ali bude kako treba. Grad, ja prodam, bude dobra cena, ljudi uzimaju lošiju i bolju, razumiješ. Ne znam, srušilo se ono, dignemo, šta, vratimo ga opet. Stvore se uslovi za podizanje. Sve krene kako treba, cena se sroza dole, ide po ušima. Čekaj, brate, šta si ti pomislio sada je sve? Ide cena dole, količina dobra, cena loša. Na kraju kad sve, ti si opet tu gde bi generalno treba da budeš. Tako da to je fascinantno kakva lekcija životna, ogromna životna lekcija. Znači, ovo mi je trebalo
I sad kažem, ono, kao uticalo ti na zdravlje, pa ko te pita, uticalo na zdravlje? O, dobro, i profesionalni sport nije zdrav, budeš. Pa šta sad? Može bude još gore od... Šta sad, pa brate? Ovde malo popustili živci. Mi smo tu da doprinesemo, što kaže, Bog te stvorio, ti si čovjek, ti što kaže, u tebe se gleda, porodica u tebe gleda, ko te pita, jesi zdravlje? Brate, smo svi, jel sve, hvala Bogu. Potaman, to je to. Kad dođe, šta sad, nemaš ti protiv toga. Recimo ovo, naslednici, sportisti, svi. Svi su u sportu, hvala Bogu, Lazar košarku, Luka košarku, Lara tenis, svi su u sportu, što mi je drago, vole, posvećeni su, žive za to. Hoće i Bog blagosloviti što kaže da dostignu neki nivo, neki rang takmičenja, a to sad samo Bog zna i niko drugi. Nadam se samo da će ostati zdravo, samo da ostanu zdravo, kažem, baš vole onako, s obzirom, kažem ti, opet sam zahvalan Bogu što kaže, s obzirom na okolnosti i na drugačiji način življenja, drugačiji su odrastali nego ja. Bilo je uspona i padova, ali nikad nisu oni osjetili sad da nešto ne mogu da imaju, što kaže, ja sam to osjetio mnoštvo puta. I pored svega toga, kažem, ostali su sredsređeni i baš vole, baš žive za to. Nadam se, ne zbog uspeha, ne znam, ja se pitam nekada, dosta puta se pitam, ja njih iskritikujem iz razloga što mi kad pričamo, otvoreno pričamo, ja njih nekad iskritikujem ne iz razloga što bi želeo da budu uspešni u tome što se bave, nego da budu uspešni dobri ljudi na kraju, razumiješ. Ja se pitam 100 puta, gledam sa ljubavlju, pošto dete ti igra, razumiješ, uživaš u tome. Ali pitam se dosta puta da li bi stvarno ja želeo da moje deca budu profesionalni sportisti u današnjem svijetu ove sporta. I ono što sam ja prošao. Pitam se stvarno, onako u dubini duše, pitam se da li ja stvarno želim da prođu. Mislim, ja sam prošao, opet kažem, svojom zahvalnošću sam prošao budalaština raznih i poniženja i svašta je prošlo. I sad vraćam film naš kako mi gledamo prema svoje deci, volimo ih ko ništa na svetu. I razmišljam, da li bi ja stvarno želeo da oni budu profesionalni sportisti? Ovo danas to su gladijatori, Bože, to su ogromni pritisci, enormne pare. Kako ti njih pripremiti, kažemo opet, ako im se negde put otvori u bilo kom rangu, nebitno je. Kako pripremiti ljude, to nisu ljudi, to su deca, kako ih pripremiti za sve to što oni trebaju da prežive i taj pritisak i ti, danas si tu, sutra si tamo, pa i te pare ako dođu proklete, što kaže, kako dete pripremiti da istraje i da ostane na tom putu. Ti se baviš time, to je ono što voliš, a ovo je sve ostalo sa strane, to je sve sastavni deo toga čime se ti baviš. Teško jako, svi zagrizu, svi skrenu sa tog puta. Zato ja pričam s njima otvoreno, ja se ne pitam tu ništa, što kaže sve u Božjim rukama i koliko oni to faktički ostanu u ljubavi sa tim i koliko zapravo zavole to i posvete se tome. Ali iskreno ne znam, nemam pojma. Da li je to ta bojazan što sam ja prošao kroz to što sam prošao, pa da li je to taj strah da nikada ne bi želeo nikom da prođe kroz to, razumeš, da li je to, da li je to možda moje lično iskustvo, pa ja to, razumeš, tu traumu prenosim, bojim se da se ne desi, ne daj Bože, njima, što naravno ne mora se desiti. Vidi, od malih nogu mi smo pod nekim traumama. Te 90. te nemaština, što ti kažeš, pita, mačka, vamo, tamo, do sad gde je Bože zdravlja ima i bit će, sad opet morali se nositi. Mi smo se nekako nosili, nismo razmišljali o tome, bili smo deca, ali ideš kroz to i gaziš dalje. Ja samo njima kažem, ono što im kažem otvoreno, mi smo roditelji i mi se brinemo za njih. I mi već sad razmišljamo, Lazar već sad će, ako Bog da, 15 godina, mi moramo s njima otvoreno da pričamo u tom smislu da oni od nečega moraju da žive. Znači, neće im biti ceo život, znači moraju nečega žive. Znači, niko ne tera nikoga da bude sportista. I Bog je sam postavio, što kaže, imaš opcije u životu, biraj šta želiš, ne moraš. Ali što kaže, moraju od nečega žive. Ja bih voleo da, kad vidim njihovu ljubav prema tom sportu, ja bih voleo da im se otvori. Nebitno u kom rangu, opet kažem, nebitno koji nivo će da bude, da im se otvori. Bitno su srećni. Ja sam bio zarađio sam miliona, bet nisam bio srećan. Šta je onda poenta, šta je smisao? Smisao da budeš srećan. Ako je to KLS, to je KLS. Ako je to Euroliga, to je Euroliga. Ako je, ne znam, tenis, challengere, da igraš i da putuješ, da uživaš, to je to. Ne moraš, brate, ne mora. Ali opet, opet je greh ako ti od Boga dato, što ne bi iskoristio to? Što bi se ti rekao, neću ja daću drugaru pored sebe, neka njemu. Čekaj, brate, to je tebi dato. Što ne bi iskoristio?
ako su tvoje mogućnosti maksimalne, to je to. Ne moraš više sreću, to je tvoja maksimala. Nisi više mogu. Iz ovih i onih razloga, čestitam ti, dao si svoj maksimum. Neko ja. Meni su granice bile neverovatne. Ja sam stao, razumeš, na prvom stepeniku. Ako si ti dostegao svoj vrhunac, i to je ne znam šta, skidam kapu, svaka čast. Majstor si u razredu. 10 puta, 100 puta bolje od mene. Razumeš? Ja samo pričam na osnovu mogućnosti. Ne pričam mi, brate, ne možeš ti da budeš nešto što je nerealno, razumeš, ali budi ono što ti je dato od Boga. Razumeš? Daj svoj maksimum i uživaj u tome. Daj svoj maksimum, budi srećan. Budi srećan, brate. Nemoj ti niko forsirati priča, brate, kako je sreća tamo. Nije sreća je tamo gde se ti hoćeš, brate. Ne može tebi, možeš ti me pričaš, brate, gde ja idem da budem srećan. Ne prija tamo, neću, razumeš? Bravo. Gde je tebi ljubav, gde je tebi prija, gde je tebi sreća, šta je tebi smisao sve to? Idi tamo, brate. Što bi se patio, što bi se mučio, zarad čega, zarad para? Daj, pusti to, brate. Danas pogotovo, danas svako lovo napravi, danas i lova pravi na foru, brate, niko ništa ne radi, razumiješ? Tako moderno doba, jebik. Online doba. Pa to je tako doba, brate, pa adaptiramo se svi mi na to doba. Da li ovo da ti uzmem kao savjet za mlade ili imaš nešto bi dodao? Šta? Savjet za mlade decu, sportiste. Pa, brate, šta da savjetujem po meni, ono što sam ja grešio, ja bih posavjetovao, ne praviti se puno pametan, što kaže, i mi koji smo, ajde kažemo, u nekim, kako se mi tretiramo, mislim, tiče godina. Ti? Pa ti kako se tretiraš? Pa mi, ti, šta ti, brate? Pa ne znam kako si ti. Srednje godine, šta smo mi srednje godine, ja? Ja sam planirao bar još 3, Smo srednje godine? Ja sam u prvoj četvrtini i dalje. Jesmo srednji mi, šta? Ne, brate, ja sam tek počeo. Ne, samo kažem, to pričam i svoje deci, znači ne praviš se puno pametan, nekad je to, višak tog samopoznanja može čoveku, to jest detetu, da šteti. Znaš, ja to znam, ja to, ne znaš, Borazaru. Znaš, ja sa Lukom, mojim najmlađim, on ima taj višak samopouzdanja, gde on kad neko krene nešto da priča, ako je on jednom u životu bio blizu toga nečega ili je video ili mu neko pokazao, on to već zna. Šta ti me pokazuješ? Znaš. Znači, ja zato i s njima to razgovaram. Znači, biti posvećen, voleti i, brate, ne može niko snove da ti uzme sem tebe samo. Znači, ne postoji taj koji može snove da ti uzme. Znači, ne postoji taj sudija, taj trener, ta ekipa. Ne postoji ništa ono što može snove da ti oduzme kao što ti možeš sam da kažeš. Sam da uprskaš. Jednostavno, znaš, mi smo, ko ti, bre, ne smeta ti niko ti nije smetao, niko ti ništa, sam si, dopustio si. Znaš, ono što kaže kao, pa što mi Bog? Pa Bog ne čini ništa, Bog samo dopusti. Znaš. Ti si izabrao to. Jesi to izabrao? Izvoli. Da. Izvoli, brate, dopušteno ti je slobodno, ako je to tvoje. Tako da po meni, znači, nema toga ko ne može da uspe ako je posvećen, ako je vredan, ako je radan i ako je, što kaže, ako ima taj neki svoj cilj zacrtan, ide. Znači, dokle će stići, to je samo u zavisnosti od njegovih kapaciteta i talenata koji posjeduje. Znači, jedino je to granica. Granica je samo talenat i ono što ti posjeduješ, kapaciteti tvoji lični. Ti ideš sve dok možeš. Kad ne možeš, onda staješ i moraš da se zadovoljiš time. Znači, ne možeš da živiš u koži drugog čoveka. Ne možemo se porediti sa Nikolom Jokićem. Ne možemo mi da živimo u koži drugih ljudi. To su ljudi koji su u nekom nivou drugom. Znači, ti si na nivou na kom jesi, budi srećan sa tim nivoom. Znači, to je tvoje. To je tvoj maksimum. Uživaj to, budi srećan. Znaš i sam u Srbiji je to uvek kad kupiš Škodu, joj, da mi je Audi, kupiš Audi, da mi je Mercedes, znaš, ne možemo mi, ne uživamo mi, brate, u tome što je nama dato u tom momentu. Mi već vidimo nekog drugoga da ima nešto bolje. Joj, da mi je to samo. Pa čekaj, čovječe, Bože, stani. Jer vidi, problem je sad malo i što živimo u društvu tehnologija i onda vidimo šta ona ima, da mi je kao, on vidi kako on. Kaže, ljudi, što nemaš društvene mreže? Brate, šta će mi društvene mreže? Meni društvena mreža, svaki dan mi društvena mreža, brate, razumeš, da ja vidim da je to veliki problem kod omladine, zato što tuđe živote žive. Znaš, on je danas slikama na Tajlandu, pa je slikama na Bahamima, pa je slikama joj vidi ovaj put, joj vidi ovaj, mi nigde ne idemo. Gde ćeš, bre, Srbine? Gde ćeš, hoćeš da budeš sportista, batamo? Nema letovanje, možda 5-6 dana i ako se ode na planinu koji dan, nema, Borazar. Pa to je
Zimovanje tek kad završi karijeru. Pa to je put sportista. Sad ja kažem, ja volim da budem surovo iskren sa decom svojom, surovo iskren da kažem, znaš, najviše reći ja želim, ja volim, ja sam, ja dočaram šta to znači u prevodu, brate, na srpski jezik. Znači, moraš da znaš šta je to. Da znaš na vreme šta to zahteva. To je, brate, žrtva. Svi idu ti ne ideš, brate, svi uživaju ti ne uživaju. A, brate, posle, kad se ovaj pati ide od 9 do 3 radi, 4 svaki dan, šef ga po ušima klepa, razumeš, ono, ti završio, brate, biraš šta ćeš, ćeš u Jajin gore, čuvaš ovce, možeš, hoćeš, brate, krave, hoćeš, biraš šta hoćeš, razumeš, to je ta blagodat, razumeš, koji sport daje, ali oni svi više mlade da bi videli to sve to na kraju tunela, to je njima daleko, oni se dalje naš ono, pa šta, pa zašto, pa 100 pitanja, zašto, razumem, to je sve normalno, ali treba im samo dočarati šta to znači u prevodu. Ja ću budem tenisir, ja ću budem košarkaš u razeru. Mnogi hoće. To treba, to. Oznojiti dupe za da... I to je problem naš. Društvene mreže i ovaj je bio tamo, ovaj je bio ovamo, neke, hvala Bogu, brate, neke. I ti ćeš si nekad zaradiš. Pa ne, to je njihov život, to je, znaš, ali to je velika opasnost, to si u pravu. Živiš tuđe života, živi svoj život, brate. Vidio, najteže pitanje uvijek ostavljam za kraj. Pošto ne gledaš podcast, nemaš pojma o čemu se radi, a napravi mi top 5 saigrača iz tvoje karijere. Top 5 saigrača? Da. Ajja. Evo, glavobolje, ni otkuda. Čekaj. Top 5 saigrača, ajde stavit ćemo na vrate na playa, ćemo staviti Chauncey Billups. Dobro. Chauncey Billups. U stvari nije tebe spominjao, da. Ovo je nešto vezano isto za Mela bilo, pa je ovo, ali... Nije rekao da su pogrešili iz poštovanja prema tebi. Rekao, ne veze, brate, zaboravio je kad je brat dočekio, ne veze. Kad si ga domaćio gostio. Kad sam ga domaćio, brate, onda je bilo mu je lepo. Chauncey broj 1, Grant Hill. Grant Hill, pio Sprite. Gde si njega uhvatio? Orlando. Grant Hill. Ray Allen. Čekaj, šta je, brate? Kevin Garnett, on je četvorka. Da. Kevin Garnett, četvorka. I gdje petica? I koga, brate, na 5? Pa Gasola, brate. Gasol. Markić. Da. Ne, bre, pa Gasola. Ti si njega uhvatio? U Memphisu, brate. Pa čekaj, da nije Mark bio u Memphisu kad si ti... Ne, Došao, a on je brate, došao, pa posle došao. Tradovan je Mark, došao je on. Viš. Bravo, to su stranci sve. Imaš nešto domaće, brate. Drugu petorku domaćih. Pa domaći, brate, šta je? Rakočević, ajde Jarić, Rakočević. Dobro. S kim sam igrao, brate? Ne, super sve. S kim sam igrao? Jarić, Rakočević, brate, Radmanović. Bravo. Radman. Veliki Radman. Krle. Krle na 5. Treti četvorka. Krle. 4. Šta da nađem na 4? Ili će Krleta na četvorku da širi, on je posle otišao. Pa nemam koga, brate, posebnog, ne širi, nek bude na 5. A 4, brate, ko 4? Pa nemam koga, Aške, brate. Aškravić, nisam igrao. Sa bratom Ašketom. Jaka četvorka. Pa jak. Da popuni ovo i da napadnemo tu šta se napasti može. To ti je to. Bravo. Dobili smo ovaj put 2 petorke, jedna NBA i jedna ova ovde za sirotinju, što bi se reklo. Pa, brate, ne znam šta još hoćeš od mene. Sve sam ti rekao. Sve si mi rekao. Jer ima nešto da te nisam pitao, brate, da nam kažeš ovako. Nema, sve si izvukao iz mene. Nadam se da je nešto ostalo u knjizi tamo zapisano, da nismo sve istrpljali. Pa ima i u knjizi, ima svašta. Da. Radit ćemo promociju knjige, pomoći ćemo da to prodamo. Šta treba, tu smo, brate. I ovo je mali poklon od kuće, brate. Ako 2 knjige odu, to će biti dobro. Ovo je mali poklon od kuće. Hvala ti, brate. Piješ kafu, ne piješ? Pijem, brate. Evo, tu toči, brate, i da može i pivo, može sve, može i rakija, jer je malo veća. Šta ti kažem, velika mi je čast i obaveza.
stvarno si sjajan domaćin. za jutarnju kafu. Velika čast i obaveza za... Sjajan si domaćin, nema šta da ti kažem, brate. Nastavi ovako, pa da se vidimo onda na 200. emisione, brate. A? Da čekamo, a? Brzo će to, za 2 godine. Do tad, ko zna, možda i snimimo film. Tad će ja da pobegne, nećete me naći više. Gde ćeš? Nemoj, ne čuješ se, brate. Gotovo? Nije još, brate. Još pričamo? Da, gde bežiš? Gde ćeš? Pa samo od sebe bežim, brate. U divljinu? U divljinu, brate. Stilo. Ajmo na planinu. Ajmo na planinu, Lemi. Ajmo. Ljudi, ja nadam se da ste uživali. Prošla trojka, kako kaže Koliko smo, brate? 3 sata i 4 minuta. Ubili smo 3 sata. 3 sata pričamo. Da. Prijatelji moji. Nema leba, nije ovo ti ovde ona, kako se zove? Nije Mariah Carey, nema više. Ajmo da pojedemo nešto. Hvala mnogo na izdvojeno vremenu. Ljudi, bila je ovo 100. jubilarna emisija. Nadam se da ste uživali. Potrudili smo se da izvučemo sve što smo mogli od Darka Miličića, za nas poznatiji kao Šurda. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, a mi se vidimo već sledeće srede. Svako dobro i pozdrav!